Pozdrav svima, drago mi je da vam poželim dobrodošlicu u novu epizodu Gradskog podcasta u Oktagonu. Imamo tri gosta, zaista dragi ljudi, trener i osnivač kluba u Somboru, čovjek koji zaista ima iskustvo u svim borilačkim sportima i veliko ime kada je reč o sportu u Somboru, borilačkom uopšte, Aleksandar Sale Kovač. Njegov sin, čovjek koji se dokazao na sceni u kickboksu i u boksu u daračkim sportima, nakon toga u MMA, bivši šampion, Nemanja Sledgehammer Kovač. I kao velika nada MMA sporta kod nas, dečko od koga se zaista puno očekuje, koji sve više blista i na internacionalnoj sceni i domaćoj, Ognjen Dimić. Dobrodošli, ljudi. T-Rex. Možda znaš. Evo, razmislit ćemo još. T-Rex. Ne. To nema još kratke ruke. Još ćemo da razmislimo. Turbo pa rekao će T-Rex sad. Ali nema kratke ruke. Da. Da. Sve moram da skupi onda. Kako ste, ljudi, zaista nam veliko zadovoljstvo da vam poželimo dobrodošlicu. Kao što sam pomenuo, dolazite iz Sombora, sportski grad. Ja bih odmah otvorio sa temom o najboljem igraču na svijetu kada pričamo o košarci. Koji dolazi iz Sombora, Nikoli Jokić. Koliko ste ponosni na Nikolu, kao što ja mislim da svi jesmo u zemlji, ali eto čisto čujem i vas sigurno ga poznajete i lično. Kolika je čast imati tako dobrodošlicu? Sale, sinoć bio sa njim. Od rukom. Do ranih jutra su. Od rukom. On nije normalno da ga svi volimo, on je prvo po drugo jedan veliki sportista. Kako nismo imali. Ti njegovi izbori u životu su samo njegovi. To ko se meša, mislim da nema nikako pravo. To je moje lično. Ja prvi neću da komentarišem ništa zato što dolazim iz drugih sportova. Košarci nemam pojma, sad kažem da je niko treba ovo, treba ono, vidim da čovjek radi da na neverovatan način, što je meni dalje impresivno. Gledao sam njegove treninge u Somboru, tamo sam neko vreme radio u hali, pa sam onda odlazio do, kad je bio u Somboru da gledam. Vidim da radi, ali i dalje mi nije jasno kakvu to moć ima i kakva je to magija kojom posjeduje i svakom u čast, nema šta. Znam ga još kao dete, ako ima sve, samo lepe stvari kažem njemu. Sombor je stvarno pravi sportski grad, kada govorimo o svim sportovima, možemo da nabrojimo ljude, pogotovo i u borilačke, kada pričamo zaista Sombor grad koji iznedio toliko šampiona. Ja kad sam bio dete, onda je bilo, mislim, 14 ili 15 prvoligaških ekipa u raznoraznim sportovima. Mi smo kao deca mogli da idemo, svaki vikend da gledamo, nešto što je bilo u vrhu Jugoslavije. Rukometašice, vrvači, dizači tegova. Izdore na brem, stvarno onako bilo je baš sportski grad. Tek će biti ako Bog da. Da. Pa evo sada, zato imamo vas dvojice, te mlade snage, što ljudi koji treba u borilačkom sportu da naprave, kada je MMA u stvari u pitanju, kada govorimo konkretno o MMA, eto nadamo se, Nemanja je zaista imao i uspješnu karijeru i možda se i vrati, što pokušamo da ga nagovorimo, vjerojatno da uradi još neku borbu, ali on je zaista na dobrom putu, tako da zaista ja mislim da možemo da napravimo i što se tiče vas dvojice, da stvarno postignemo odlične rezultate. Ja, recite mi ljudi da ne pobegnemo s teme Nikola Jokića, jel pomaže Nikola, to ljudi ne znaju, jel pomaže on sportu u Somboru? Pomaže svima, u principu. Mislim, pošto to ne može puno u medijima da se vidi, sad pogotovo ovi debili, degeni što puštaju neke tekstove i to i koji, ono... Sada je to glavna stvar. Kao prvo što je halu celu renovirao. Da. To je... Pa je jedne godine kupio opremu, da, za sve... Za sve klubove koje treniraju u hali i svima je kupio opremu. Pa je dotero sad do prve lige, klub Joker, da. Pa onda da... Što reprezentuje zemlju, znači pišemo Srbija kad je MVP u NBA, pa osvojio prsten kao Srbin, pa u braće nosi srpski dres, pa reprezentacija, da? Ne znaš šta više treba. Pa da. Evo što se tiče konkretno našeg kluba, kickboks kluba našeg, pošto mi radimo MMA, ali je matični klub kickboks. Brat me je zvao Nikolin Strahinja jedan dan pre, ne znam, 3 godine, recimo. Strahinja ovde, zdrava Strahinja. Hoćemo da ovo pomognemo. Ja kažem, onako sam zbunjen. Znači, danas je vreme kad te neko zove, kaže, hoćemo da ti pomognemo. Uglavnom, kako zoveš da ti neko pomogne, svi spužu. Znaš, pa... Zove mi sutra. Kako danas...
Ja kažem, dobro, mislim, ne razumem. Nije bitan iznos uopšte, puno je bilo i opreme da kupi. To, mi još koristimo tu opremu i hvala im na tome, mislim. Mislim, to su i rekviziti opreme, da, ne mislim, ljudi samo da, za odeće to. O, rekviziti za treniranje? Da, da, rekviziti za treniranje. Ovo što je obukod sa grada, to je mimo ovoga što, o čemu ja sad pričam. Tako ja kažem da mi je dao 5000 dinara, ja bih bio prezadovoljan. Pa bilo mnogo, mnogo više. Ovaj. Idite tamo u to radnju u Beogradu i uzmite šta hoćete i to je to. Onako, baš smo se, hvala im na tom još jednom, eto. Znači, prepoznali su, kaže, naš rad, naš entuzijazam i tako. Ne, ne, vratan čovjek. A i ovako kako se ponaša. Da. On može da glumi zvezdu. Pa je zvezda. Mislim, gde god da hoće. A da. Toliko se normalno ponaša. On je išao s mojom ženom u školu, u razredu. I ovaj, što se ponašanja tiče, nije se promenio još. Pa zato je tu da jeste, jebe. Svi bi se mi promenili. Ja čim imam, jedan, brate, 5-6 hiljada dinara više u džepu, već počeo da je talasam. A znaš, skoro mi stvarno nikad nismo imali tako igrača, iako smo zemlja košarke, imali smo uspeha, nikad nismo imali takvog igrača. Na tom nivou da, da nas predstavlja. I on nas je već reprezentovao, on je već, ovaj, znači ne znam šta sad još mora, ovaj... Ma, mislim za sva vremena, pa koji ja ne znam, ovaj, je li Jordan bio tri puta za stop sebi bi? Pa ja sad ne znam. Ma, mislim, ono, te neki pa iako je bio, jedino je možda on bio. Znaš, mislim, da te njihove najveće zvezde, ja, ne znam da su bile tri puta. Mislim da tri puta nisu, eto, ne znam, neću da tvrdim 100% da je, ali ono, mislim da nije da je. I ne tri puta su, i sad su mu ono ukrali titule MVP-a, što kažu, formalno. Da, ali dobio je za finale. Da, za finale u play-offu ovaj, je bio, ali... Pa da, ajde da stavimo tačku na tu temu njemu, ali sram bilo svakoga koji išta loše kaže. Da. Za Novaka Đokovića, za Nikolu Jokića ili za bilo koje člana njihove porodice. Recimo za Novaka Đokovića, ajde sad to ima veze sa Saletom. Pazi, ovaj, Novak Đoković, ljudi ne kontaju to, ja znam, često može se pročitaju neki loši komentari o njegovom ocu, recimo. On ne bi bio tu da jeste da mu nije, taj, da mu nije otac takav kakav jeste, razumiješ? Da njegov tata, ja njega doživljam, on je vratno grebao za njega kao pitbull, brate, ko što ti grebeš za Nemanju, za Sadogija, razumeš? On ne bi mogao da bude tu, pogotovo u nekom sportu gde moraš od 3-4 godine dete da guraš, brate. Tako da, ljudi... Ne može sam ništa napraviti. Bolje da se primire ljudi ti što loše komentarišu, jer recimo, imaju sreće što ti šampioni naši Novak, Jokić nisu neki sujetni, recimo ljudi, loši ljudi, ko recimo što sam ja, ili ja bi uzeo, majke mi, ja bi od besa uzeo neko drugo, po, otišao bi da budem Amerikanac, ne znam ja šta, samo da skinem budale s vrata, razumaš. Sram nas bilo, stvarno. To je što se tiče ove reprezentacije košarke, to jedva čekam da vidim kako će igrati. Baš me interesuje kako će igrati. Navijet ćemo, naravno, ali baš me interesuje kako će igrati. I samo dodamo, nek svako pogleda šta je on uradio za svoju zemlju, pa nakon toga da sudimo drugim, da. Što kaže svako od nas koliko može da učini za zemlju, pa onda možda. Može, mada ni tad nemamo pravo da sudimo, pogotovo ne o ljudima koji su postigli više nego što će bilo kod nas vjerojatno ikad postići. Sad je bila prilika kad su bile ove nepogode. Ono, izađeš ispred kuće, skloniš drvo neko, pokupiš smeće koje je napravljeno, porušeno neki onaj dečje igrališta, pa sam nešto doniraj. Uradi nešto za svoj grad, kvart, pa onda napadaj Nikolu Jokića i Đokovića, najbolji od svih nas. No, možda nismo imali u istoriji sporta uvek smo bili uspešni, mi nismo imali tako, baš smo srećni što živimo u eri njih dvojice. Neverovatno. I pljujemo po njoj. Nakaze sport. Znači, sportisti nemaju takvi ljudi, ono, Đoković, primer pravog Srbina, mislim. Jeste. Patriota i sve. Pa jedan i drugi. Ma jedan da, i drugi. Da, dobro, jeste. Oni su baš i slični, ono, viš da su, da nema sujete između njih, viš da oni komuniciraju na neki zanimljiv način i to. Džokeri. Da, obojica su džokeri, da. Ove, nevjerojatni ljudi baš. Sale, ti tako isto, nadam. Mislim, ja znam sigurno da ljudi, zato smo izabrali da krenemo ovaj novi ciklus, da nisu upoznati sa tvojim, mislim, široki auditorijum nije upoznat, sa tvojim radom, tvojom sportskom karijerom, tvojom trenerskom karijerom, ko je sve prošao kroz ruke tvoje i to, i zašto se nisu zadržali mnogi, da. Zašto toliko, kako su tako tvrdi ti koji su ostali s tobom, dobri? Da. Pa dobro, ja sam od malih nogu ovaj nekako volio te borače sportove. Za sve je kriv Bruce Lee. Pa da, broj... Niđa isto volio Bruce Lee. Da, pa nema šta. Znači, opsednut sam od prvog puta kad sam gledao u Zmajevom gnezdu sa ovaj borače sportove.
Ali nisam imao sreću ovaj, da to neko prepozna, moji roditelji i već. Te trenere koje sam ja imao su, kako, kako bi rekao, ono, ograničeni. Nisu oni ni, kako bi rekao, teli nešto da urade loše, nego jednostavno nisu imali znanja, ni mogućnosti, ni tako. Su oni verovali. A pogotovo kad neko ima neke ciljeve i neke želje, znaš što nisi ti mogo ni kazati, nisi mogu smešano, znaš da budeš prvog sveta. Pa je da sam macola i tamo već. Ja znam da sam trenera mogu džudova ovaj, molio da mi neko samo mala sredstva, da sam već dobio čerku, da mi neka sredstva ovaj, obezbedi, da ne moram da radim, da, ovaj, da mogu da treniram. Nešto minimalno samo, maka. On mi se kaže, na mlađe selekcije oslanjamo, kaže, to nam ne treba. Tako da nisam nigde, ovaj, ali nisam teo da odustanem, takav sam nekako. Ovaj, i to žele predsem na ove moje učenike i na mlade generacije, da stvarno, jer i sad, posle tih operacija, što vi znate, eto, još jedno imam, i dan danas treniram, ovaj, pa jedno 6-7 puta, barem nedeljno, nekad i više. Sad li je najredovniji na treningu? I ovaj, i... Se smeo i... Pa da. Jednostavno neću da popustim, pa kako god, ovaj, koliko god to meni bilo teško, ovaj, neću da dam da me pobedi bilo šta u tom svom nekom putu koji sam ja negde sebi zacrtao. Pa mi neće biti žao ni da umrem tako nekako, tako sam živeo. To je neki, kako bi rekao, neki moj moto. I ovaj... A interesuje, svi borilački sportovi su mi interesovali. Ovaj, počeo sam prvo s karatem koji je bio neuspešan sport, onako da neko ne misli da imam nešto protiv karatea, ali ograničen je naš, mislim, moraš da kontrolišiš udarce, da... I onda sam vrlo brzo predstavljeno na judo, gde sam sve to kao nešto našao, pa onda me interesuje rvanje, ili bilo u istoj sali gde sam trenirao judo. Tu vam je bio i boks, da u to vreme bilo tako. Čak si i ti bio, da. Došao ovaj, teo da počneš trenirati boks, jel? Da, kad sam bio klinac, kad sam još košarku trenirao. Da. I ovaj, i svi su tu nekako, ti ljudi se družili, sportisti uvijek tende se namirišu kroz ceo život. I onda sam učio do ovoga, ono, ovo, ali to je sve bilo, kako bih rekao, neki amaterski, ja se nisam zadovoljavao sa tim. Onda je došao neki čovjek, ovaj, Bane se zove, pozdravljam ga ovim putem, u Apatinu, on je trenirao sa Brankom Cikatićem. I ja to kad sam čuo, znači ja sam samo, 3 godine sam putovao za Apatin svaki dan iz Sombora u vremenoj inflaciji, da. Kad su bile plate. Pet maraka, isto je bilo. Ja njemu sam plaćao 100 maraka mesečno, u to vreme. 3 godine. E onda je on otišao, nazad u Zagreb se vratio. E onda sam je otvorio klub. Nemanju sam onda, ovaj, kako se zove, imao želju da prođe kroz sve sportove, znači da ne bude nekako, opet da se neko ne shvati, da se neko ne nađe prozvan. Svaki borilački sport ima velike mane, kad je, znači, kickboks, ne znaju da brane rušenja, overovači da brane udarce, da znaju udare. Sve to mene nekako, ovaj, intrigiralo, pa sam teo da naučim sve. I negde sam mislio onako nekim svojim onako nekim sanjarenjima, a volio bih da budem ponosan prvak svijeta u svakom od tih borilačkih sportova. To je nešto onako bilo, mislim, naravno, to nemoguće, nego kažem, neka maštarija, mladalačka. I ovaj, i nisam prestao, eto, došao sam do nekog nivoa da sam ovaj počeo, dao sebi za pravo da postanem trener, što bi mnogima ljudima zabranio, i bi uveo nešto da se čoveče, da se nekako limitira, ko čoveče može da bude trener. Ljudi imaju 25 godina, ne znaju ništa o životu, pod broj 1, i ovaj, kao on trener nešto, mislim, znaš ti možda da udariš i da baciš čoveče, da trener treba mnogo više. Da. Moraš znaš život i moraš znati, proceniti i genetiku, i kao što znaš 25 godina. Pa. To što ti znaš da baciš i gleda, to nije ništa. No, moraš imati to od sebe. Ja, na primjer, ne bi mogao nikad biti trener. Koje god uspeh je da imam, nema šanse da bi mogao nekom prenet znanje. To je, sa saletom je to baš. Pa da, ima ljudi ono, koji ne interesuju to da dele znanja, a sale je baš ono... Ja znam koliko ljudi si ti ovako
Evo sad, bori se uskoro s Mišelom Pereirom, koliko si radio. Znači ljudi, majke, ne znaju koje ti iskustvo imaš. Prvo bio si na UFC-u, koliko trenera je bilo na uglu na UFC-u. Pa trenirao si, koga si još od tih ultra zvezda, kome si još... Pa svi ti Brazilci koje si ti dovodio i neki Dagestanci, Rusi, već sve to što je prošlo, sve su oni prošli kroz negde malo se očešali od mene i znam da su naučili nešto od mene. Da, jest. Mislim, pogotovo u tim udaračkim sportovima nema šanse, znači svako ko je bio kod mene na treningu, svi su naučili. A što se tiče ovih somborskih boraca, znači svi koji su radili, znači svi su kod mene bili. Pa. I Špojlarić, i Jurković, i mislim, pogoda. I Nikolić. Svi su, oni su svi došli kod mene na trening da nauče da udaraju. Pa. Znači, negde sam, eto, ponosan na to što sam, kickbok sam ja donio u Sombor. Mislim, vidi, sad kad pogledaš, recimo, sportski uspeh Nikola Jokića, šta ovo nije ništa za to, ali ne može reći ni niko za da nije ništa. Koje rezultate ti, klubski rezultati, koliko, šta imaš sve ovaj, osvojeno, znaš, možda nabriš? U kickboksu? Da. Pa, u B klasi smo mi pravi rezultate. Da. Kad je dolazio do A klasa, znaš, nismo ovaj, kako se zove, Nemanja otišao MMA, evo sad tek ušao A klasu. Tako da nismo nešto pretarano upravili. Gosta, ti si u stvari bio sad prvak. A i ko klinici, imaš i one mlađe kategorije? Ima, da, ima. Da. Pa puno sam ja ti neki i juniora i kadeta i to, znaš, 22 godine je klub. Da. I takmičimo se... Prošlo mnogo ljudi. 20 godina se barem takmičimo. Da. I to je bilo deca, to je bilo... Kad sam ja otvorio klub, pa to je bilo puno to, čovječe, po 30-40 ljudi je bilo onda. Da. E onda šta se događa? A poprilično sam strog, ja volim da se kad se nešto radi, sad da li je to dobro, da li nije dobro, mislim to sad nekako, kako bi rekao... Što se Nemanja smije? Znaš, ja. Pogod, njega si najzim da prozira to, da. Za njega. I ovaj... Mora budi tišina. Da, ja kažem uvek, vidi, ljudi, mi se volimo, mi se družimo, ali ovi sat, dva vremena što smo ovde, čovječe, mi smo došli nešto da uradimo ovde. Nećemo se onda zezati, ja, mislim, ja tako imam pristup. A mene to je privuklo pod salet. Ali ta strogoća i vodi. Ali redak je, znaš, ovakav primar je redak. Jevo, te, sad sam sreo, kad smo dolazi ovdje, sreo sam Stefana Popovića, znači što kad je radio partner s Stefanom Popovićem, znači pozdravljam ga ovom prilikom. Stefan. Koji ima 100, tad imao ono 115-20 kila, koji glavu. Ali udri glavu. Ovdje. Nisam setio ono ko je. Da, da. Ovaj ga nešto bio završio, a bio mnogo masivniji od ovog i onda imao 70 kila. Da, nisam mogao se izvučen. 40 kila bio razlika. Ono i trni pojas mi dobro jako. Ja sam tada i počeo. Kaži, a ja ovak stao, rekao, vidi, ovo, mi došli u gostu, sad dobro naš, došli smo izgazići kod ugara. Pa ne izgazići nas, nego znaš, on došli jevo. Šta radiš jevo? Kaže, kaže Bojan, kaže, rekao Ognjene ili ne, Dimić, ne, nebitno. A zbog autoriteta tvog trenera Saleta, zbog mnog autoriteta, ovo sad ne prođe ovako. E, a ja se ne mogu dočekati sad da mi sednu u auto, ne mogu kući da ga uništi. Znaš šta je, znaš šta ima sreće Ogi, što se ja naopak, što se meni sviđaju takve stvari. Negde potežu kad pravam sve. Jedino mi je žao što je baš Stefi ubilo, pa što je Stefi najbolji. A Bojan komentar se kaže, ti mi dok to udah udrio u glavu. A pa se on ga udrio dobro, nije ono kao promašio ga. Da, da, Stef dobar dečko. Da, a ovaj je dobar moment. Ja da, to jedino sto potrefa što me to... Stefan je volio, ako Sileđe, Stefan voli onda... Ma i Stefan je teško palo, da njega smo Stefan Sileđe. E, Nemanja, li ima sala ovako još dodatnu ovaj, strogoću prema tebi ili je... Je li pa si ne, uvek bio rao? Isti? Isti, isti. Aj, pa dobro. Ovaj, sad više nema. A nema? Jebi ga sad zato što je na štapu. A sad, ali kad rešimo to... Vidjet ćemo kad opereš kuk. Mesec dana. Ne, mislim da je mesec dana uživa. Mislim da je unog sad primaran da će to da se ovaj, odmah da se Stefan krene. Moj. Da će da krene. Da. On će sigurno imati, ovaj, mnogo će deda biti blaži prema unuku. Obično kažu da je to sigurno. Kad dođe ovaj da... Vidi, ja se ovaj... Da se ne izrazim, uneredim kad ga vidim. Da, čovječ. Kao mene pogleda. To je. Pa da, ja isto teram decu da što ranije postanu roditelji, da što, ne mogu da dočekam ovaj...
da i svako od njih četvro da ima po četvro, bar četvro ko ja, 16. Bravo. Ne, mora neko da nas izvadi, ovaj. Ja potom pitanje za Buša, znači mora, eto, to je recimo zanimljiva činjenica, stvarno evo Jogi, mlad momak, da, on je mlad dečko. I ovaj, Ura i Boris. Nema veće lepote. Da, nešto najlepše. Da, ovog ima dvoje dece. Ko Bog daješ dvoje. Sad će to ovaj, kažem ja, sad će ta generacija, no još da dođe, sad će njegov sin, nema ni sin, tako nešto. Da. Ere, ko još njih da ispratim, i onda je dosta. Pa da, to će reći, za 20 godina ćeš reći još ove sledeće. I... da, dosta će biti ove još. Ovaj, kako se zove, sad smo mi pričali malo to menjanje tema, morat ću da promijenim nešto mi od noćas, ovo me malo zagulicao. Bio sam noćas nekom koncertu, jedan vrhunski gitarista je ovaj, svirao jednom kafiću od jednog prijatelja. Ovaj, i došao Nikola Jokić. I čovjek je ovaj, znaš, tamo nas počastio i a ovaj čovjek što svira je vrhunski muzičar, ne radi čovjek za bakšiš, znaš, on je, njemu je to, ono, dobio, kako se dogovori s gazdom, i on svira umetnički, znaš, nije da ono kao bećarci. I Nikola, mislim, ne znam ići to, nego ono kao muzici pare, znaš, a on je čovjek bosanac, kaže ovaj, nemoj ba jarane to raditi, znaš, no. I sad gazda je onako jedan šmeker. Ovaj, dobro, se čija. Da, da, nije, nije to. Nego pita on tog momka koji je ovaj, Muris se zove, znaš ti koji je tebi dao pare? Kožu, ne znam. I onda je visok. Da. Možda je bilo bezbeđenje. Kaže Nikola Jokić. Ko je taj evo? Da. Kaže on njemu, a ti si, ja mislim, jedini čovjek na svetu koji ne pozna Nikola Jokića. Kože on, ne znam bako, i on njemu kaže sad te VIP tri puta, on, hop, svaka čast. Eto, izvini mu se, naš, ono, svaka mu čast, ono. E, sad gazda pravi dalje šegu, odlazi kod Nikola Jokića i kaže on njemu, zamisli, kaže, ovo je jedini čovjek, vrat, koji te na svetu ne poznaje. I ovaj, a kaže, znaš, sam njega pitao, mislim, njega pitao mi pravi foru. Kao, šta si ga pitao? A znaš ko je Luka Dončić? Kožu mu, znao bo onaj slovenacko šarkaš. I Nikola se ovako uvati za njega. I smeje se, znaš, mi se napravio stvarno game, dobar. Znao neka slovenska. Tako da, ovaj, bilo je super. Bilo je baš dobro. Ovo je kao prizem od jednog opuštenja, može ovaj. I sad, ovaj, da završim s ovim muzičarom, pošto je jedan muzik isto, ovaj, meni je omiljeni hobi, malo uvek to da se dotaknem. A, kad sam počeo, kad se završila ta svirka, pa smo seli malo i pričali da ako opuštio, ja kažem, bavim se borač sportovima. Kaže on, imam Jarane, imam vid za tebe. Ajde, kaže, došao Bruce Lee u javnu kuću. I kaže ovaj, i oni su, o, majstore, znaš, potkuti, a pa kao, pa volim i ja, znaš. Kaže ovaj, dobro, kaže, reku želju. Pa kaže, eto imam. Pa kažeš kako, pa kada da mi date jednu prostitutku da ima jednu veću, jednu manju sisu. Kože, što to bolo? Pa znaš da ja uvek, ti je. Pa... ja se svi smeo čoveče, kada mi ja vrta svaka ti čast, ja rane. Pa... tako pozdravim Urisa ovim putem, ovaj, malo smo se rastali jutro s ovaj... Nije davno bilo. Da, nije davno bilo davno. Da jebate da smo znali da Jokić ovaj, skokali bi do Sombora da ga vidi. Da, pa dođu tamo u taj, ovaj, dođu tamo u taj kafić, Boja zna, ja u to kafiću sviram nekada. Jednom je došao Nikola i ovako, onim lalinskim, onako, kaže, dobro veče, ja kam dobro veče, Niđo. E, znate li ono, nemoj sreću, nemoj danas. Tako da kako ne bi znao. Mislim, kralje, možda, ne znam. Ne možeš da ga ne voliš. Pa kako jevac, najveći kraj. Ne možeš da ga ne voliš. Nervat, stvarno taj Sombor je sportski. Pre njega ko je najbolji sportista? Frga. Frgić, jel? Frgić, da. On, ko je on imao? Na olimpijskom medaljniku? Drugi olimpijski igrač, bio je prvak Evrope, bio je 2-3 puta treći na svetu. To su mu rezultati. Pa šta je,
I od njega sam puno učio, on je mene zvao sine, recimo. Ti si takmičio u judu i u rvanju, tako? Jesu. U judu sam se takmičio pojedinačno, a rvanju sam se takmičio kad im je trebalo, kad neku kategoriju nemaju, da. Pa sam onda je to. Svaku si prihvatio, koja gde god fali. Da, prihvatio. Ti ko nema, za to nema na tebe nastavio. 77, 77. Da, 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 došao sam bile kategorije do 96 i preko i do 120. I sad 96 kila, kaže meni frga, ti možeš sad držati na 96 kila pa ćeo vidjeti, ako bude ovaj do 96 imaš, ako odeš popet malo vode pa ćeš ići preko. I išao sam preko. Naravno. Ajde, daj malo vode i... Tako da eto. Ajde malo do, nekud... Ti je moj šo. Dobro, znaš. Neka, dobro nam je ovako. Da, da, da. Da, to su mi dolio i Brazilci. Vernerson i Alex. Vernerson sad već za pojas treba se bori u... I on je dugo bio kod tebe. Da. On je u dva navrata bio kod tebe ili odjednom? U dva navrata. U dva navrata po jednom mjesec dana, tako da. Da, kod mene spavao. Ovo je bio, da. Vernerson je bio dva put. Da. A ovo je bio jednom, Alex. Drugi put su bili zajedno. Da. Pa su bili svatu ima kod nemanja. Da, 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 godine, da. Da, da. Koji me kupio garderobu? Farmerici? A ja. Sale je kupio garderobu. Ja bih molio dotere roku, dakle vam. Ne znam, verili sam u Beru. To je nač. Tata. Da. Što kaže, za koji ne zna je to možda ljudi koji ne prate Verlesan i Beiro, koji treba da radi za pojas u KSV organizaciji, Alex Lek u UFC Bora. Zaista govorimo o borcima svjetske klase, nije. Ali najjače je bio Sale kad je ovaj, još ovo pa ćemo onda Nemanju uključiti kako se zove, mada može Nemanju. Kad nisam znao gde ću Tortoru da smestim, kao, pošto on teo ranije da dođe kao da se prilikne, kad je radio s Peđom. Ja rekao, a da kako od nas je. Da, i Sale kaže da je preko, može glupo zašto Nemanja radio s njim, ono izgubio, još bio povređen te gadno posle. Kaže Sale, ne, ekstra dođi. Ali su radili revanš u Sali, to nisam znao. Nemanja ga bio sjebo i onda ovaj, znaš, na kvarom uz... ovaj pokidu koleno. Pa da. Koliko se oporavljao bio posle? Pa trebalo je mjesec i pol dana. Rivalitet je čudo. To bilo uveče u 11. Pa kažem kao, ne, kao light. I ovaj, krenuli smo light. I ja mu dođem, prvali smo, i ja mu dođem iza leđa. I on u parter i na nogu. I ja nisam očekivao u tom momentu, cime ja osetio puklo nešto. Ja gledam, rekao, bio sam zagrejan, ajde nije toliko bolelo posle. Ono ga ovako otekla. Da, na kvarno je bilo, što ga je pobedio ga je. Kakav je ovo monstro, da se dođe tako negde, ono, ide budala viš da povredi oci. Moj još je skidao kile, pa si ga ti štedao, mislim. Da, je, rekao kao ne, kao light radim. Ja krenu light. I tako su dogovorili tako. Shootbox škop. Ovaj, da to je zato što sam predobar. Da. Moram malo da se pokvari. Pa da. Sale, brate, kako nisi Nemanju pokvario, brate? Pa znaš, vidi, ima tu negde koliko sam ovaj uticao da on postane dobar čovjek, što mi je bilo najbitnije, uvijek to kažem, gdje god se zavisimo neki intervju, meni je to najbitnije da neko bude dobar čovjek. To sam od svoje dece prevashodno zahtevao. A to nosi jako velike posljedice, to svi znamo ja, da je jako loše biti dobar. Ovaj, ali nekako to ne znam. Nas su, to sam preki dan pričao sa nekim, meni i moji generaciju vaspitali partizani, znaš, jer nisu takvi su ljudi bili onda, znaš, samo nemoj biti loš čovjek, ovo sve ostalo, i peder, znaš, ono. I narkoman, i peder, i loš čovjek, nemoj biti on, i onda si... Za sad je dobro ovde biti peder, samo narkoman će biti još malo i to dobro. Ne, komentari su ovo, znaš, no. Malo pa će dobro biti i narkoman. I onda ovaj... A Nemanja, znaš, ima tu dobrotu, znaš, ja gledam Nemanju, recimo, ovaj, vi njega ne znate u tom izdanju, znate ga kao nekog borca, ovaj, ali kad su, recimo, neka deca oko njega, on je, znači, od svoje, recimo, šta da vam, 12-13. Godine, magnet za decu. Tu su djeti nevjerovatno nešto. On, ja kažem ti, nemoj, zabaviš se da otvoriš, on je čoveče nevjerovatno, evo sad. Od kuma njegovog dete, ma kakve ono, samo da je kum, da je neko, nek drugi ne postoji. On ima tu neku harizmu, te dobrote i to deca prepoznaju. Sjećam se kad smo bili u onom zabavištu kad smo držali fokusere. Kod Muraša. Da, kod njega njih 15, a kod mene dvoje. Da, on je opozit od Nemanja. Da, on je kakve, on je glava opasno. Da. Obzra. Da.
plašim deca. Bezlimitan. Udri to. Ne, ali neko ovako lep dečko naš, a u stvari ovako... Da, nije normalno, da. Mozgo da hoće da povredi, da udari. A zato mu sto obrilo glavu, sad, sad se njemu desilo to u meču. Da. Uvek ima i od gore, ima i gore. Ima, da. Normalno. Nije bio spreman na tako, znaš, nije, u stvari niko od nas nije bio spreman na tako nešto što se njega, što njega zadesilo ovde. Da. No, dobro, ovaj, se razumemo i ti ja u borce, znaš, i gledali smo mečeve i nismo pretpostavili se tako, a on je, posle sam to shvatio, taj momak što je pobedio, ali u stvari što je to proglašeno kontest, ovaj, iz prethodnog svog poraza izvukao pouke. Da. On je radio upravo ovaj, ono što treba da radi, što nije radio kad je izgubio. Da. Je ga neko ga namestio i objasnio mu i naučio ga i on je sad radio kako treba. Da. I to je... puno ni ne treba osnovno da te snimke to šta je bilo prethodni da. Meč, onaj tamo. Da, on je nikolo, nikad bolji meč je radio. Promenio je skroz. Da. Ali za kratko sve. Vreme, nije da. Taj meč bio pre ne znam koliko vremena. Par meseci. Da. Da. I onda mi nismo, znaš, ko te kikovi to čoveče, pa to nije radio je. Da. Otvaro se, srljo, pojako ubit će ga kolenom boli, no trčat će sam. Ne dobro, njega ovog je baš i dosta pogađao, čisto to, da je mene čudilo, čoveče, kakve lasove je primio na glavu, znači, mi ništa, samo, da. Mat, nije trepno čoveče. Da, dalje nešto koristio, da li ne znam, neću da, da grešim dušom. Ali ponovo, ja mislim da bi mogo... Kao kaže ono sa Kristijanom, ne znam što, ali čini mi se da nije bila normalna. Kako ono što je nekako? Da, da, da. Da li bio pijena drogira? Da, da, da. Ne znam šta je. Da, ne znam šta je, ali ovaj normalno nije bio. Ovaj ovdje. I viš kao gotovo, kako je podmicao meč, tako njega se više to prebacivalo, čovječe. Da. Da, to što je rekao, on je bio jedno, stvarno ono pravi malo incident, ono i s publikom i sve, a u stvari jedno od kulturnih ljudi pre turnira, znači dok god su bili stvarno nikakih problema s njima, jedni od ljudi koji se najbolje ponašali. Mm-hmm. Pre turnira, ali eto, kako to možda jedan i borba i ko zna što kaže, šta prebaci. Najprije ćemo revanš. I opet što kažemo, nismo za rezultat, mislim, ono je to po mi je trebalo da budu visu ja ne znam šta ja više da uradim u pičku. Mislim, jedini sam koji je dovodio to, dobro, je dolazio Hrbdinči, ovaj, kako se zove, Mark Godar je dolazio na amatersko pre toga, ali profesionalno nije sudio nikad, ali tako? Da. Sudio amatersko, mislim? Ja mislim. Ili držao neki seminar? Mislim seminar da je držao, ne znam da li sudio. Jevo te čoveče, ko je ono, brate, bez obzira je meč je išao kako je išao, brate, ono čista diskvalifikacija, brate, no, no. Ono je sramota žije, brate. Tačno. I sad, sram, evo, sram bilo svakoga, a znaju koga sam pitao posle, da li je bila diskvalifikacija, ovaj, sram svakog ko je rekao da nije trebalo da bude, da je trebalo da bude, da nije trebalo da bude, da nije trebalo da bude. Diskvalifikacija. Zato što imamo snimak, znači namestio ga je, znači imao je sekund. 2 sekunde i onda kola. Jeste. Brate, znači ono čista diskvalifikacija. Ma ne, imao nas trojica stojimo i gledamo ovako, tačno sećam. Znači. I ono, hop, koleno, ma i ti ako pa ćemo, ono diskvalifikacija je naša. I krećemo sad tamo prema kavezu. I onaj dečko Nikola, se ja njega prvo pitao, kako brate, on kaže, ko Mark kao je, znaš, on je odlučio. Da, baš je ovaj, briljero je ovde. Da, nije baš ovaj. Ali dobro je bilo, nema se, idemo dalje, bit će revanš. Ma, da. Nikoga ne bi doveo u životu na revanš, ali mi ćemo ga dovesti, je bilo. Da. Ali ćemo se spremiti. Pa, to je kod toga je stvarno što stvarno treba napomenuti, mislim, ista je situacija bila i s Nemanjem, kad je radio mečeve, redko kad, mislim, nikada u stvari nisu birali protivnici, ista situacija je s Ogljenom. Da li to polazi od Caleta ili ne znam, ali nikad nismo imali, bar što se toga tiče problema, što ja kažem, da se bija, ima mnogo ljudi koji hoćemo za lakšim putem, da se probiju, međutim, pa, 90% ljudi, mislim 95% MMA boraca ovaj kalkuliše, ono, stvarno, mislim... A znaš kako, ja sad razmišljam, ako mi nešto napravimo sad neke lagane protivnike i ja ću kada tada ući u neku ozbiljnu organizaciju i onda tamo će se sve pokazati onda gde si, na čemu si, tako da po meni je što bolje da imam što pre te neke velike ispite i da vidim gde sam. Iznenađuje me, majke mi. Niko nije ako pričao. Da, pričajem, da, to da. Meni se isto desilo to s kolenom u Somboru, sa Radmanom. Da. Pogodio me, ja sam pao dole i odmah treba bila diskvalifikacija, da. I ja sam ustao u studiju, dobro, ja ustajem i krećem da zabacujem u levo. Da. I stao jednu minut, dobro, može, nastavlja se borba. Ma ne, to nikad ne bi dozvolio. Ja vidim, pa prvo znamo svi Ogija,
Ogi bi prvi išao, razumeš, nego ja vidim ono, brate, otiče, već je gotovo, brate, mraš to liče. Nako pogledeš mu nije. No. Sva sreća pa te nije u nos pogodio, naš. To sam ono, ja rekao, malo da, niže da, samo, da, ili u bradu, pa ono, u nos. No kao teški. Ovaj, ali tako je kako je, naš, ono, guramo no, dalje, jebi ga, naš, ono, malo. Mislim, onog nemanjenog meča u Subotici s onim Brazilicama, onaj... Da, to je najjače, mislim, njegov. Najbolji njegov meč, ono. Onaj nokaut kad je bio, koji, ja mislim da... Pa 90% ljudi da nije davalo Nemanje šanse, pošto su videli kako izgleda onaj što brzija što jedva skinuo. I kako se radio. Što izgleda, ne, ali ono stvarno izgleda kao Hime neki, ja ne znam, ono 5-0, jel tako skor bio. Ovaj, i kakav nokaut. I ono je baš gadan nokaut. Da, Nemanja baš ugasio ljude, gadan. Da, Nemanja, uživa. Voli, ima tu crtu. Znači to veravanje mi sviđa kod Nemanja, ono posreka, jer to je grandem pound. Da, Nemanja Niđin, ovaj omiljeni borac. Da, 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 svaki meč atraktivan. Tako sam ruku slomio, ovaj, ovu. S kim sam radio to? U Ođecima, s Mitketom. Da. U njega si jako nakutirao. Skočio sam, ovaj, požurio posle, sam. Da, posle. I udario sam nešto nezgodno. I ovaj, 3 meseca posle nisam mogu da uhvatim uopšte. Da. Slomio sam ovo i... Da, u metakarpalnu kost. Da. To smo svi lomili, i Stefan, i ti, i ja, i... Da. Kako se zvali tečko iz Beograda, Veljko Vulović. Ono je bio meč, ja mislim, 3 runde. Da. Strašno. A, šta je izdržao? I ta isto nije bio čist. Ovo je stvarno ovaj. Da, on je dobro izgledao. Ovo, da. Dobro izgledao, stvarno istrpeo dečko svašta. Teo nešto Nemanja da impresionira, sveća se na zagrevanju, neke spreme te radi. Salto. Salto. Mi se zagrejamo, prošao pored nas i skoči saltom nazad ima. Da vas uplaši. Ja, vidi ovo, stvarno ono... Da, fizički baš. Ali. Ne, tad su mislija Nemanja bio... I Silbaški isto je Nemanja, brato. I Silbaški, ono je bio meč, ono da, Dragan Silbaški, Nemanja, ono je bio. Duše više kila, ono je bilo 8-4. 8-4, ja mislim, tako ne. 8-4, ja. Stvarno, Silbaški šta je istrpeo. To je taj dečko isto, junak teški, on nikad se nije oporavio, on postao. On je što ima problem s kolenima od tog meča. Dobro, primio ko zna koliko kikova je primio. A najžaliji meč mi je onaj u Italiji. Da. Sa onim Melilom. Ko je to krađe bio, majko im je. Sa Melilom, da, Gianni Melil. E, ali vidi, ovaj, to smo baš pričali, komentarisali, ovaj, tad još... Tad ti krenulo sve... To je bio prvi poraz i ovaj, tad je krenulo dole, ali... Ovaj, do tad nisu bili calf kickovi toliko zastupljeni. Da. Ja sam njemu udario preko 30 kickova gore, iznad da. Kolena. Njemu je noga bila crna. Pa. Već tad. Ovaj, a da sam udario upola manje calf kickova. Ma i ovako sveš da su ga iznali su ga na rodu, nosili ma jebiga. Nemanja nešto zaboravio, trči tamo, sveća se ono... Pa da, kaže Bojan, a ovoga nose dvojica. Da, majke. Nose dvojica, Bojan i ja stojimo, čekamo ovaj Nemanju neki ključ da donese. Nešto je zaboravio, da. U slučajnici, da. Ovog nose ovako kao pobednika s pojasom, a Nemanja ovako da trča, sad on ne vidi ovoga, znaš. On drža, kaže, vidi ovog, a vi našeg Nemanja. Fuck. Nisam ono taj meč baš radio. Ne znam da li pomoći. I to sam tamo, to sam tamo me pogodio, dobro, pogodio me. Da. I krenuo nešto da me udara, to nije bilo ništa, ja se pokrio i tamo kad sam ustao, sud je prekinuo. Da. A oni su jedna čekali da prekinu, da ga spasi. E, to je naš, onda naš ljudi pričaju, ajde razumijem kad nas, da nas pljuju sad, ne znam, Hrvati, ovi oni ljudi sa strane, ne znam, Bugari, Mađari, to razumiješ, ali ja sam ovaj, najmanje krađe ima na našim prostorima, neću samo sebe uzeti. Znaš ti, mi smo dobri domaćini, mi Srbi, mi uvijek gledamo da što bolje ima. Evo, nama su štetu napravili, nam štetu Mark Goddard ovde, brate. Pogledaj, tamo meč, kako se zove, Nemanja čisto, znači čista pobjeda, brate. Da. Bio pogođen, ko ovaj što je pre toga bio 40 puta pogođen, i spašava se, znači diže se gore kad je vidio da će se dignuo, ovaj sudio prekine meč. E to ti je ovaj... Nešto kažeš i skilažom, to je na tom meču bilo, tako niste... Skilažom, da, kaže meni... Niste videli koliko imao kila. Da, on se meni kao kune, kao jeste, kao... Da, 10 kila je bio teži. Ja ga posle vidim u njegovoj trenerci, kao ja sam kao ovde organizator, kao ja ti garantujem, ja se kunem. Ja na doručku, ja... Ili ručku, mi smo među prvima, mi smo možda čak i prvi si išli dole na merenje. Ti si išao, recimo, merenje bilo od 8 do 11, ti si pre 8 bio 5, 10 do 8, on čeka da se izmeri, pošto radio tad među, tad si već 7-7. Da. I nema red 2 ili ne. Ma nešto... Pre toga se radi 70. Sa Zinom 70 da. U Somboru, da. Ali možda mesec dana pre toga. Ma ne, bre. I manje. Desetak dana. Tako, da.
Tako da, da bilo, ne znam, desetak dana. Čak za ovaj meč je Stefan, jel tako bio zakazan Stefan Sekulić da radi? To se povredio, da. Bila, je bila subota, a ti u petak sledeći radio meč. Moguće da je tako. 100%. Jeste, jeste, jeste. 100%. Jeste, zato sam ja rekao, sačekat ćemo vidimo meč, kako radi, nema je meč, pa ću ti odgovoriti. I Nemanja odradio bez povrede i mi ga pitamo, da radiš hoću. Tako da. Tako je bilo. Sigurno. To smo pogrešili. I što ja kažem, pa nije, on se nije sa Ziljom ništa, ništa mu nije bilo. Ja kad sprema se sad, čoveč ide uzme pare i naš... I ekstra radi meč, stvarno radi ko Holanđanin. A dve i po runde je bilo, i on me pogodio, to neki aperkat mislim da je bio. Pa to je bilo iz očaja. On je krenuo, to je da, on je krenuo na sve ništa. I ovaj, pogodio te, ali nije bio prekid kakav prekid. Da, Nemanja ono se digne i... Nemanja krenuo da trču nazad, što li? Ili od udara? Zatrlo se. Zatrlo se i padne sa druge strane žice. Da. I ovaj priđe i kao ground and pound, du-du-du, i Nemanja se diže gore i sudio prekid. Majku, da. Majku. Da, imali smo par evra i Stefano na Rusiji isto. Onaj prekid. Da. Što je bio skoro. Ali, znaš, koliko je to psihički loše na ljude delo, jer Nemanja recimo tad pao je bih. Psihički. Bilo 7-0, išlo sve ko podmazano. I onda 7-3. Da. Posle toga. I onda sam ja forsirao ono u Subotici, on nije teo, oće, neće, oće. A to tad bilo sa ovim, kad je ono kutirao 5-0. Ne, to je posle bilo. Onda je posle toga je bio Jackson. A, posle toga znam, nego posle Carlos. Ređenje poraza. Jackson, Carlos, i onda pa si radio. Pa sam onda imao pobede, da. Onda sam ja mislim sa Vulovićem radio baš. A, onda, dobro, da. Pa još... Dva meča, valjda. I tek onda ono Subotica. Tek onda. Ali to je bilo baš ono iznenađenje. Nijem, kako me to? Mislim, često ljudi misle da na nas, da, mislim, sad pričamo, kad ja i Sale zajedno komuniciramo koga deda gurnemo, da smo budale to što... Ali viš da nekad smo ispali da smo pogrešili, ali često nismo pogrešili. Ali nije uvek do onoga što kaže, nije uvek do... Znaš što oni misle, to znaš kako... Oni gledaju svog ugla, naš, da. Svoje, naš, ja ne bi smeo, naš, da. I kako ovo izgleda. U kojoj smo pričali o Okiću, naš, šta mi možemo pričati o košarci? Hvala Bogu. Šta oni mogu pričati o Boruma? Jeste. Mislim, ima neko ko može, daleko toga, ali... Pa mi smo tog Melila, ja sjećam da smo ga zvali za Stefana Sekulića, mislim da je bilo kasnije da radi meč, pa da su rekli da on ne može da povezi Stefana i nisu prihvatili. Ne sjećam se kad je bilo ovaj... Ma da, on je nebitan lik, ali tu je baš ono... Baš... Ali značilo da je Nemanja to uzeo povesano, to bi bilo jako, jako za Nemanju, za njegovu karijeru, znaš, to bi bilo jako, jako. Koji sad, znaš, ono za Peđu, znaš, brate, ko bi doveo Will Brooks, ali ja znam da on njega može pobeziti. I ovaj ludak vidi, svako bi to poremetio, on je u ponedljak došao na trening, znači. Ja volim, ja samo s takvima volim da imam posla. I danas si ga video Sale, ovaj, inače, no, koji ne hvali bez veze tako ljude sad, da bi neko... Bio srećan što to čuje, evo reci kako radi. Ne, ne, sad. Što se tiče kickboksa, ja Peću znam od njegovog prvog dana, kad je on stvari ni došao na MMO, je došao na jiu-jitsu, na grappling. I onda znam da je tamo bio nešto među, od tih novih bio je dominantan, i da si ti ove meni iskomentarisu, a ovo samo da ovog ne govorim, radi MMA, pa onda on rekao neće on udarce, to njega ne interesuje, to je bio početak Peće. E onda kad je prihvatio, znači znam da u stand-upu, što se tiče ovoga grapplinga, eto, nema šta, vrh vrhova. A što se tiče ovog dela udaračkog je bio, pa ni prosječan. Ni no, prosječan. Da, imao. I ovaj, malo to što je napredovo, ne kažem da nije, ali nije to bilo dovoljno. Ja ga nisam video sad dosta vremena. Ovaj, znači sad je radio s momcima koji su u državi vodeći u kickboksu. Znači, nema dalje od toga. On se s njima nosi, znači ja sam garantujem da bi on B klasu ladno radio. Da li bi osvojio, da li bi, ne znam. Ali sigurno i na nivou kako, što se tiče udaračkih tehnika, nikad nije bio. On iskivira, on se pokriva, on ima neku taktiku, udari dobro. Mislim, ne znam, tri elementa sam rekao, ves, moraš posjedovati neko znanje da to uradiš. Iz eskivaža udariti nekoga, pa to ponoviti još jedno, pa to nije slučajno. Pa. I nogama, ne znam, onako, baš sam se onako obradovao negde, što napreduje u tom segmentu. Jer ne može, ja sam to komentarisao isto dosta puta,
gledajući njegove mečeve, sve to super, ali ovaj, bit će problem kad dođe neko ko će ga zadržati u stand-upu. Jeste. Kao ga neće moći da sruši, i ako taj bude radio stand-up, on je gotov, mora, znači, kad je MMA, moraš ti sve, moraš da ne dograniš. Kako je bilo prvo, počeo ovaj, u početku MMA, dominanta bratska jiu-jitsu. Jeste. A sad, ako imaš šampiona u jiu-jitsu, ne mogu ništa, ono. Ne mogu ništa sad, zato što su prošli, ali ljudi su morali da nauče jiu-jitsu da bi mogli da... Svi ti šta govore kao Rvan je najdominantniji sad trenutno, pa jeste, zato što taj Rvač, svak od njih je pa, brown crni pojas jiu-jitsu. Pa zato. Tako, da. I naravno da moraš, e tako i za krađu iz gornje pozicije, ako je bolje rva od nekog ko je malo i bolje od njega u džici, ako radi iz gornje pozicije uz ground and pound, naravno da je dominantnije. Pa ne, nego ljudi nisu svesni, prvo, ko je taj Will Brooks, razumeš, prvo nikad niko nije doveo bolje borca od njega ovde, razumeš. Mi smo imali tu, to je najviše činjena meni usluga, to je organizacija, mislim, puno puta i Nemanja izvukao i organizaciju u zadnji minut, baš Tim Jackson, ovaj, sa Johnnyem je spasio main event, pa smo se zajebali što ga spašao. Ali puno puta smo tako izlazili da se gura i taj SBC koji je najjači MMA brand. Ovo, mislim, nije zašto je moj, može da ga preuzme nekada će ga dati, ali da nekoga gura kako valja, kako ga ja gura. Ovaj, on je prihvatio, treba da bude Prazeres. Prazeres ne bi izdržao, ovaj, ne bi mogao ovaj tempo da nametne. Prazeres je tražio dodatnih 5000 10 dana pred meč, to je jedina istina. Ovaj, ja nisam teo, ne zbog para, jebem ti 5000, sad popušio mnogo više od 5000. Nego ne volim da me neko pravi budalo, da me neko ucenjuje i iz tog razloga on nije bio. Znači ja sam zadržao dobre odnose s njim, i, mada je to živa istina, nije to neka tajna, to znaju ljudi bliski meni, tražio mi 5000 dodatno da dođe. Ovaj, a ima ugovor popisan još 3 godine. Ali sam zadržao dobre odnose zbog, recimo, opet izlazim u susret drugim ljudima. Zbog Stefana Negucića, ako bude teo sutra da radi revanš, pa ovaj, da dete tu ne zatvori vrata kod ovog mentola. Ovaj, mada ko razume srpski, možda će mi zameriti ovo. Mada to živa istina, to nije laž. Ovaj. Već mi 10 dana pre mene, znači ako imamo popisan ugovor i ugovor za borbu i ovo ovaj, ono i već reklamiramo, ja dovedem Will Brooksa koji je mnogo bolji borac od njega, koji je Bellator bivši šampion, koji je pobedio Chandlera 2 puta. Ovaj, imali smo main event, brate, ekstra. 4 runde pune, 5. runda, minuti, ne znam, 30-35 sekundi pred kraj, Mark Goddard prekine bez veze. Ovaj, kad je već ista priča kod Nemanja u Italiji, kad je već izašao iz pozicije, uvatio polugard, krenuo da izlazi, on, da bi on, znaš, to je mnogo jako ime, znaš, i sad taj sudija, kao što je napravio grešku sa Ogijem, znaš, neće da kvari neki 14-1 rezultat i sad da izgubi taj zbog diskvalifikacija, ja ću reći da je diskvalifikovan. Nije imao hrabrosti za to, tako i ovde. Znaš, Will Brooks, vidjet ću njegove Americi, može se vratiti u UFC, ipak je on ime. Pa, znaš, ono, dugo nije imao prekid, ajdemo ja, znaš, svejedno će ovaj mali izgubiti, ajde, kako se zove da ja. Ali to je, znaš, ja kad bi bio sudija, ja bi uvek imao muda da kažem, da izguram pre kraja. Nema, znači, nema nikakvi pritisaka s bilo koje strane. Znači, nije bio pravo ni u jednom ni drugom slučaju. Ali velika stvar, ono, dobar main event, ono, to... Opet, nikad niko to nije do sad napravio, ja sam drago mi je da to mi pravimo svi zajedno, razumeš. Nikola isto, polomili smo se svi, brat. Mi, vi ste se polomili. Koliko treba vremena da se spremiš za Monstruma 14-1? Razumeš, ko je radio od naših, brate, u Srbiji sa 14-1 skoro? Posle oporavka i posle... Ma, posle bilo čega, brate. Ko je to plus, kako mu lahati za ne, to? Ne, plus to, plus, znači... Onda ti si radio sa Tortorom kad je bio 13-1, 12-1, 11-1. Tako nešto. Tako nešto. Znači mi dovedemo, brate, Nemanji, brate, razumeš? Ono, ovaj... A ne, to ništa, ti svoje ništa štedio nikad, mislim, što ja podržam. Pa, to znači, mora tako. To je bilo, eto, malo pre, da li ide od mene, da li ide, da se ne biraju borci. Ide to od svih nas zajedno. A ko je to tad radio? Kad je to ikad iko radio bilo ko zbog? U boksu? Da. U kickboksu? Evo nek mi kaže ko je to tako radio. Pazi, ali smo pogrešili za Tortoru? Ko je pobedio prvu rundu to? Evo, ko je pobedio? Da, dobio Nemanja prvu rundu. Jebi ga, ali trebalo tako gurati sve tri. Da. Znači Nemanja, ono, ti si stao negde na pola drugi. Ali... Pola drugi me kikao derivo. Da, ostao si bez kondicije. Ostao bez kondicije, da. Sam, bez kondicije, te zato pogodio. Inače, videlo se ko je bolji borac u prvu. Uvek se vidi u prvoj rundi ko je bolji borac. Jest. Posle ide... Posle se vidi ko je spremniji. MMA je takav sport gde ti ne možeš na foru da pobediš.
Znaš, mislim, dobro, možeš, nije u svakom slučaju, ali pretežno ne možeš da pobeđiš na forumu, ti moraš biti čoveče spreman. Jednostavno ti moraš biti spreman čovek. I koliko puta gledamo, svi gledamo sve te organizacije svetske, pratimo, znam svi da pratimo ovde u istoriji. Koliko puta bude da loši borac u trećoj rundi okreće meč zato što je više ne može. Mislim, nema tu šta. Vidi se ko je bolji borac, ali vidi se ko je spremni. Jednostavno tako spravlja da taj sport nalaže, ti moraš biti fizički neverovatno spremni. A koliko je zanimljivo sad recimo što se tiče Nemanja, što je zanimljivo? Bio je spreman, ne po tvojim standardima dobro spreman, ali bio je spreman za taj meč sa Tortorom, ali nije bio dovoljno spreman. Ali u Subotici kad je radio sa ovim, kako se zove taj, Araujo, ne? Araujo. Kad je radio s njim, on je bio 5-0, tad je bio u lošoj kondiciji. On je bio u fulu. A on je bio u fulu. I nokutira ga odmah u prvoj runci. Tu smo izazvali u njemu tu inat. Proradio inat, znaš, i on je ovaj, tačno, mislim, blaga, ja sam ga napravio. Tačno se, kako se on koncentrisuo, on je znao da mora završiti odmah. On je znao da to ne može da pusti, da to ide, ne znam. To je bio prvi udarac koji sam bacio u meču i pogodio sam ga. Da. Čak tebi onako low kick, on se zano pogodio. On je krenuo low kick, ja sam ga pogodio desni direkt. I onda sam samo video da se, ajde rekao, sad ili kraj, ili jeviga. Opet kažem, meni se ne sviđa ono uveravanje poslani laptovi, pa po meni ovaj. Zakucavanje. Ono poseka, je, mislim, tu Nemanja ima to kad osjeti krv, ovaj, ima to. Svi sami. Mada Jogi, Ogi, ustavio, onako je radio sa... Dogi krvi. On na treningu, znaš, on na treningu, on na treningu, on se zaboravi. On se zaboravi. E, a kako je ovaj, kako si ono Čečena pobedio? Inače, Og je zanimljivo, on je tuko Čečena, tuko je Dagestanca, sad je radio sa ovim Jermenom. Ovaj, koga još ima? Da, Brazilca, ali pobedio neka Brazilca? Ja mislim, nisam još. Nisi još. Jesi Kirgistanca radio, s kim si radio? Kirgistanca je dobio. Ta isto bi 5-0, jel? Isto 5-0, da. Mogu bi sa neki Brazilac za sebe. Mogu bi, da. Kad se odradiš revanš s ovim... Da. Ispričaj jednu situaciju u Austriji, kad su skinuli, kad smo jedva vratili taj meč. Da, to je bilo isto. Kako si zub, dajte. Priča kako si zub uzao. To je najjače. Da. A, to je bilo šok. Yeah. Ali oni isto tad nisu teli meni dati pobedu, razumiješ. Nema šta, mislim, čovjek. Pogodio sam kolenom i ono, ispali zubi, čoveče. I ovaj kao sudija još nije on vidio, znaš, kao gledaš šta se dešava, vidi gume ispala. Da. On ide po gume, idem po zubi, ja ovako zub uzem. Ja ovako sudio za rame, kao ti zub. Jebaš, i ovaj odmah kao kraj. A ovo je strašno baš. Na kraju mi niste li dati pobedu, čoveče. Sudio za zubi. To su ti, ti si mi pomogao. Jedan smo vratili to, da. Morao sam snimak ti slati iz... Čovječ. Da, svi, kao da nije postoji meč napravo. Ali nešto ovo, ako neodnesan, onako sudiju, ako... Hvala. Vrati mu zub, jebo gumu. Ješ, gumu, gumu. Jebo ti, sane, kaka si ti kraj, s kim ti imaš posla. A dobro, ja nisam meni bolje prošli. Pa da. Našli smo se. Te jebo te. Bude tu svašta. Ali negde je to normalno, znaš, da bude... da u životu ne ide podmazano i glatko, da nema te neke, kako bi rekao, ti svađa i ljubavi i mržnje i to, znaš, ne bi to ovaj, jednostavno životu tako napravljeno. Nema bez toga ništa. Pa. Ja ne znam, smo spomenuli malo pre, Dule Salkanović trenira kod tebe, ili da? Da, i on je da. Vrhunski borac. Ovaj, yeah. Dule je za jedan zahvalan dečak, malo su se našali, ovaj, stvarno mislim u njemu da je svaki put kad se borio, uvek dao svoj maksimum. Pa ja ste pratili s kim on se prihvatio. I kod njega isto nije bilo, vidi, on je u jednom momentu odlučio da prestane i prestao je, znaš, dalje ovo, dalje ono, neću ja da ulazim. Ovaj, šta se dogodilo sa njim, ne znam. Ovaj, ali dok se borio, nije bilo problema, će biti ovaj, će biti onaj, i kogod je mogao, on je dao sebe. Ja baš imam dobro mišljenje o njemu, majke. Ne, ima što. On je baš, on ima neki problem sa srcem. Neko tako. Ovo, kad imaju ljudi ovo srčane mane, ove, da. Što se šalimo, nego pravo. Ovaj, njegov otac isto trenirao kod mene, čak mi je bio jedno neko vreme pomoćni trener. Ovaj, i ja znam za taj problem, još kad je Dule bio dete, ali negde sam ja to, kako bi rekao, jedna možda i moja nepažnja smetnuo s uma,
zato što sam ipak pustio njegovog oca da vodi njegovu karijeru. Ovaj, gde on njega onda i na judo i onda posle na kickboks, pa na MMA. Pa kad ga pušta tata, mislim onda nisam ja ni vodio računa o tome. Ovaj, ali onda se ispostavilo da stvarno ima neki problem da, da ne bi trebalo da se, da se igra više. Da. I, ja ono nešto kratko što smo radili, baš jedan dobro iskustvo. Pa jesu, zakonjeno kod mene kada je trenirao nema šta, da ovo se od sebe. Junak pravi, da. Da, i pozdravljamo ga ovim putem, ceo tim naš i... Onda Miro Jurković, kakav je on? Miro Jurković, ovaj, odličan radnik, znamo se još sarvanja. Samo da ne priča toliko puno. Ne, ne samo da ne priča on. Oni ja smo bili u Bahreinu. Da, ovaj čuti, ovaj priča samo. On je nemoguće, čovječ. Kao da je, znaš, ono, kao da nekim onim, možda onim gljivama i to nešto ono što ljudi samo pričaju. Ali on je tako malena, a? A Nemanja dobro sluša. Da, ne manje, da, ja dobro slušam. Staviš nešto u uši, sigurno nešto. Mi je u naviku tatu da, znaš, ono. A, da, da, da. U naviku. Šta kaš? Da, možda. Miro isto posebno jedna fela, ali nema šta, on se ovaj, kako zove, dokazao, ja ne znam šta da kažem, ovaj, neki nisu verovali u njega, ovaj, i negde u nekim momentima možda kad, kad je bio rovač, ovaj, napravio neku, neku lošu harizmu oko njega i šta znam, ajde, ne bi sad ulazio u to, ovaj, pak je on bio i dete i to su neke amaterske borbe. Pa neki nisu verovali, ali ovaj, ja sam bio prvi taj koji je sve njih posle razuverio da ovaj, on pravi momak, pravi borac i to što je on, s kim se on sve borio. Znači isto neću taj, spominjete Suboticu kad je Nemanja mnogo lokotirao, onda je Miro radio, pristoje da radi do 93 kila. Da, on je kretao što jedva skinuo. Čoveče, čovek sa 110 kila je skinuo 93 kila. Sigurno. Ali istrta. Ja kad sam video tog čoveka, nisam plašljiv, ali onako nije ti svejedno. Da. Kakav je ono monstrum, i Miro njega pobedio, čoveče. Vidi, mnogo slabi fizički, mnogo. Hajde ti samo, čoveče, izrazi, stani sa tim čovekom. Još taj je njegov stil, znaš, on mora da gura, da drži, da ruši. Da. Samo uđi, stani sa tim čovekom, kao je, zajedno misli kad, pa onda nešto... Ma kralj, teški. Ja bih uzdrmo ga, Miro, overhand, ono, uzdrmo ga čak i ono... Pa, ali dobro, kruna mu je, brate, meč sa Reljićem, to je, brate, baš sa jednim Goranom Reljićem, onaka meč pružiti. Nema šta, da. Najveći kraj. Samo što ovako voli da priča. Ne, ali tad, kad smo bili u Bahreinu, da. Ovaj, ne znam kako bi skinuo kile da njega ne bi bilo. Pa da. Zatvorio me čovjek u saunu. Da, on sve može, da. Ja kažem, pusti me, ne, ne, sedi, još sedi, još sedi. Ja kažem, pusti me, nije mi dobro, pašću ga, to je. Ma sedi još 5 minuta, još 5 minuta i zatvori mi ne da napadje. Ma da, on je, bre, za društvo a, nema dobro. Šta, nema dalje. Ludak. Sad ima neku novu karijeru pravi u Americi. I onda smo ostali još, koliko još, 10 dana posle mog meča. 10 dana posle mog meča, za uvek se ostavimo. Častio Bojan. Da. E, a ovaj, onda imao Nikolića isto, ovaj, Nemanja Nikolić iz Sombara, je li on trener kod tebe? On je bio... Ili on samo jiu-jitsu trener kod ovih momaka? Da, on je trener jiu-jitsu, on je bio na par treninga kod mene i nismo našli neku ovaj, zajedničku crtu. On je malo, ovaj, ne znam, možda sam ja u tom momentu bio pregrub, ne znam, pa sam malo to njegovo udaračko znanje, on je bio uzeo to amatersko prvenstvo, dva tri puta. Što je momak bogom dan, on je fizički neverovatno udaren. Ovaj, a meni se njegova udaračna tehnika apsolutno nije se videlo, ja to nisam krio. I ovaj, rekao sam da to mora apsolutno sve da se promeni iz korena, jer to nije dobro. Obično ti jako jaki ljudi su kruti, jako teže da. Malo možda. E sad, ovaj, kako zove, postao napravio, šta napravio, znaš, on je uspešan, nema šta, evo. Žao mi je što sad izgubio nedavno. Ovaj... Da, ali viš, u udaračkom segmentu je dobro radio borbu. Vjerojatno kondicijom, pa ne, mada pogodio ga ovaj bio. Pogodio ga ovaj iz okreta. Znaš, to je ga više to bilo iznenađenje, ali ovaj, to je toliko spretno bilo i nenadano. Mislim da bi i mnogo bolji stand-uperi ovaj, bili iznenađeni od takvog udarca. Mislim, to ne znam. E, ali brate, bazi, Sombra, ja mali grad i ono, imaju samo tebe tamo imaju. Jel imaš neki klub? Nema niko. Nije, nema nijedan.
Za MMA nema sigurno jedno. Pa ne, ima, su jiu-jitsu trenirali ovaj... Da, ovi momci pa su trenirali. Da, Sikima i... Ali imaju neki MMA sad? I ovaj pokojni Trtica, i, pa oni su... I onaj Ranko Karan je bio, on je radio neki meč. Da. To je nešto van što, mada i Ranko bio isto nekako od mene trenirao. Da, nije on loš čovječ. Pa, on srčan, je bio dobro jako. Srčan. Pa, ali najbolje od svih njih možda je bio, ne znam koliko ljudi čoči Sombora ima ono, brate, dobri borac. Dosta, da, dosta. Ovo, kako se zove, Milutin? Čiritović. Čiritović. Čira. On je imao smisla, brate. Oni su pozitivno kod mene, on je počeo kod mene. On je jako dobro bio, da. Srčan isto. Ovo. Pa, srčan. Da. Srčan. On isto nema poraz nešto, 3-4-0, 2-3-0, nešto ima. Da, da. Sad u kickboksu nije se nešto pretrano dobro snašao, se za ovo, kickboks je trenirao kod mene, a ovaj, zajedno to ne. To... Onda ima onaj dečko što je boksao posle, a radio jedan meč, Veljko, ili, ne ne, Žarko ili Željko? Željko Kovačević. Željko Kovačević. Ma i to je isto moguće. I on je tvoj? Pa da. I on je dobar bio. Da. Koliko boraca, brate. On isto radio ovaj kickboks kod mene i takmičio se za klub. Ali on je ovaj posle onda, on je sad neki profi meče u boksu radi. Da. Mislim da se tu, da se tu našao. A ima dosta, da. Nevjerovatno, brate. Mislim, ono, polako se nešto radi, nisu, nije niko medijski ono eksponiran i to, stvarno ima dosta dobri boraca. Šteta je ovaj, kako se zove, što, ja sam to recimo, imali smo neki sastanak ovaj, u Sportskom savezu, pa onda, ne znam, svi smo bili treneri tamo, boriš sportova, pa na kraju to, posle tog svega, tih tačaka što smo prešli, da li ima neko nešto da doda, posle, ne znam, nešto, da se daju sredstva, da tako neke bezveze stvari koje su, znaš, ono, koje neće nikad da budu da ostvarene, to su bile želje tih nekih trenera. Ja kažem, ovaj, ja imam jednu želju, mislim, što isto neće da se ostvari, ali Sombor je grad, da može da ima samo po jedan klub u borilačkim sportovima. Da. Ne može da ima dva, tri kluba. Ne može. Znači, evo recimo, ima tu bilo onda ceo kickboks Sobor nastao od mene i onda su posle moji učenici otvarali klubove. Po jednom momentu bilo pet klubova u Soboru kickboksa, a svi su bili moji učenici. Da. Ovaj, da kažem, evo prvo sad ovde pogledamo kickboksu gde sam ja, da se mi nismo razišli, vidi sad ti recimo Kunić Dejan koji bi jedan od najboljih takmičara, on je otvorio čovjek svoj klub, da ti si Dejo sad imaš tu kod sebe 4-5 dobrih boraca. Šta su došli da si doveo, da smo mi svi ostali u klubu, pa to je bilo 20 dobrih boraca. Pa. I Sombor je grad da imaš po jedan klub. Ja kad sam bio klinac, bio jedan rvački klub, jedan bokserski klub, jedan judo klub, jedan karate klub. A rekao, pogotovo karate, kad otvoriš Somborske novine, vidiš pet izveštaja sa pet različitih karate federacije. Pa ja kažem, pročitav jedan ovi, ostaje meni ne interesuje. Pa. To se razvodilo, razvodnilo. To je bilo ono, da, Sombor je grad i svi ti, sad što pričamo, ti borci, da smo mi imali neku magiju, pa da je uspeo neko da bude, recimo, ko neki arkane, da se izrazim, kad je držao kickboks, pa su svi morali da stoje mirno i da rade kako on kaže, i onda smo bili najbolji i najuspešniji u kickboksu. Da. Da je to moglo da se napravi tako, recimo, imaginarno, kažem, da neko rekao, morate sad biti u jednom, da imate samo jedan klub, a rekao, to može opština, recimo, da donese odluku. Možete imate jedan kickboks klub. Pa svi dogovorite se između sebe ko će biti glavni. Svi mi znamo ko to najbolje zna. Da. Sa što sam ja sad utrenutno ja, ovde, nek bude neko dođe bolji od mene, pa nek bude ono da glavni. A nek bude jedan klub, da onda bi bilo to progres. Da, ima, koliko rvačkih kluba ima? Isto dva, sigurno. Dva. Što ja znam. Da. Nažalost. Eto i oni, vidi, i jedni i drugi su bili u prvoj ligi. Da. Sad je ovaj Frgin klub Radničke ispao, ali vidi, u tom momentu znači bio i Soko i Radnički u prvoj ligi. Da. I bili su, ovaj, kako se zove, recimo, od 10 klubova bili su 7, 8, 1, znači, u donjem delu tabele su bili. Da. Kada su bili zajedno, bili bi u gornjem delu tabele. Da. Mislim, prosta matematika. Pa dobro, nas je teško, brate. A teško, da.
Ali kažem šta bi bilo, znaš, gomila boraca koje smo mi nabrali, dobri momaka i dobri sportista, koji smo se razvodnili. Da. Ali to, ovaj, te provincije, misle da to svaka nosi, da je to tako jednostavno, neminovno tako biti. Jeste, ali brate, stvarno, znači, nevratno neka sportska sredina, mnogo, misli, kao prvi imate najboljeg sportista, najboljeg košarkaša na svetu, brate. Da. Da. A bez njega, bez tog džokera, mislim, košarka u Somboru, ono, koju ligu, ne znam, stigli da, pre... Da, nisu bili nešto. On bi dobro, Radivoj Korać isto, ovaj Somborac. Radivoj Korać je, bo, ja sam Borac. Somborac, ali kaj to bilo, to je bilo? Jebate. Da. Pit Marović, ona silueta u NBA, to je Pit Marović. Srbin, znači, sad, ja ti garantujem, sad će Jokić, kad bude osvojio još par puta MVP, stavit će njega umjesto. Da. A, vidi. Ona je znak, ona je za NBA. Ogi, ti ovaj... 100% da je i Sale najviše priča, jebiga, zato što je najzanimljivije vas trojice, ali... Tako su imponirali nešto. Zas, ali sigurno će ti biti ubrzo gost kad budemo ovaj, negde, kad budeš popisao ovaj, za neku od vodećih MMA organizacija. A reci nam, ovaj, planiraš u 70 da se boriš, ali da? Pa 70, da. Jer ti lako jako stigneš, skineš 70. Pa nisam imao još problem. Sada ovaj posljednji meč nešto je bilo malo. Zadnja kila mi je malo bilo problem, malo. Ali si imao puno kila. Da, krenuo sam sa, ne znam, 83 mislim sam krenuo. Ali moći ću se. Ja se kao pre sam nešto planirao možda u 66, ali kako dođem do 70, tako mislim da nema šanse. Puno je, puno je. Ono. Visok sam, su. Koliko ti visok? 1,85 m, tako. Ma da, to je baš dobra visina za 70. A za 70 to mi je. Dok, znači ti lako skidaš, dok Nemanja, brate, nije lako nikad skidaš. Pa, ja sećam jedan dvog komentara, kaže, Nemanja što je teži, sve bolji. Pa da. A nevjerovatno, prijam, znaš. Da. Ili to, ili sada ti ga ne pritiskaš ništa, sad je stvarno... Ne. Uvidi, on, dok ja budem mrda, on ima pritisak od mene. Žena dobro kula. Kad ja budem jednog dana od tega, onda neće imati pritisak, ali vidi, ovaj, nemao pritisak u životu od mene, nikad nije ne imao. Pa. U momčenju, u bilo čemu, sad, ne daj Bože, u braku ili da ja nešto, ja ni ne dođem kod njih. Šta će ja čovječe se mešati u tuđe živote? To je moja politika i moja filozofija. A što se tiče sporta, ja sam ubeđen, ovaj, ne mislim da znam najbolje, ali da ja znam jako puno. Pričajući sa ljudima koji su ostvareni sportisti, uvek razim neki zajednički jezik. Ha, čekaj. A sa ovima koji nisu, nikad ne nađem zajednički jezik. Pa onda, znači, negde se onda stavljam u te neke koji se razumeju u sport. I onda, pošto sam ceo život dao i ne želim to što ovaj, mislim, zvel, kuk ni za srce, ni za ništa mi nije ovaj, što sam ja uložio sve, ništa mi nije, ali negde bi kad sam već toliko, hajde da to radimo kako treba. To mi je onako nekako mnogo logično. Ili da ne radimo uopšte. Pa. Pa ne znam, mislim da je to svakom normalno logično. Ne gledate boja. Čekao nekako. Ove nove generacije su čudne. Oni to ne razumiju tako. Sad sam gledao pre neki dan ovaj... Neki trener košarke, tako moji godine čovek, isto tako tužni se s lica poput mene, kaže, ove nove generacije. Mi njih ništa ne razumeju, a ne oni nas. S njima ne može sradi. Ono će se rekreiraju. Sve hoće dok ne dođe do pravog grada. Čim dođe do pravog grada, oni odlaze. Pa jest. I njih ne interesuje ništa suštinski, ništa dugotrajno. Sve to tako, da. Što im daju ti telefoni i već. To mi samo mislili ih zanimljava. A dobro, Nemanja mučio se u kickboksu, jel da? On, u kojoj kategoriji ti radi najviše u kickboksu? 81. 81. On i to skida teško. Ali tu sam, pa tu sam bio tako, do 85-6 kila i onda skidanja, ali to je fora što je to jutro meni. Taj dan, da. I onda... A dugo vremena ovaj, kako zoveš i judo radio, kao kada ti, 78, tu sam. Od 75 do 85 kila, dugo jako. Evo, a u svemu se takmiču. On je pravi, u stvari, mix martial artist. Da. Znači, takmiču, se takmiču u rvanju? Da. U prvoj državi. U prvoj državi. Znam si ti koji to je? Te, u judo sam počeo. U judo sam počeo.
Pa sam onda kickboks 2007. godine. Prvi meč u kickboksu imao. Pa sam onda rvanje i onda sam... Upred. Pa onda je MMA. Onda sam posle judo prestao, radio sam rvanje i kickboks. Onda sam jedno vreme samo kickboks i posle kickboksa sam prešao na MMA. A imaš meča u boksu, ili da? Jedan. Jedan? Jedan. Ali si bio registrovan za ligu, ili da? Pa ne... I samo to stoji. I to pobjeda. I to pobjeda imaš. U Loznici negdje si boksio? Da. U Loznici. Braš, znači, takmiš se u rvanju, u judo, u kickboksu, u boksu, i u amaterskoj MMA-u i u MMA-u. I u sandi. I u sandi. I u pro bokalu i najbolji takmičar. Da. Tu imaš 10-0, 11-0 koliko? Da, imam 10-0. Tako je. 10-0. Pravi mix martial artist, znači, sve živo, brate. I jedna zanimljivost je ovaj, moj trener boksa, Srba Marić, koga pozdravljam ovim putem, onako, ne znam, ćao matori moji, koji mene, od njega sam naučio što se tiče ruče tehnike, mislim da ne bi to ni blizu bilo, nije da sam ja bio loš pre, ali on je čovjek bio drugi na svetu, boksa u vreme Mate Parlova i Beneša i ta stara garda, znači vidi, on je mene naučio to. E onda ovaj, pošto smo jako dobri odnosima bili i baš smo onako prijateljski se voljeli kao trener i kao učenik, a on je onda teo da Nemanja bude bokser. Ovaj, pa negde sam ja njega malo i vodio kod Srbe na trening. Ovaj, i u jednom razgovoru odgovarao me od svega toga da on radi rvanje, judo, znaš, da ustane samo boks. Ja kažem, vidi, ne mora biti ništa, ali moje dete će da zna i da baci i da udari i nogom i rukom i da radi parter i da radi polug i da radi davljanje sveće. Ne mora ništa da stvari. Da. Ali neću da dođe da ga neki pacer koji se bavi nečim na nešto što on ne zna uvati. Da. Eto, to je bila neka moja ideja što se tiče Nemanje. Da. I to sam negde, kako bi rekao, i postigao. Da. On je... Jedan taj priznat, Bruce Lee, sada. Jedan, da. Bruce Lee što govorio. Pa eto. To je to. E, ali pazi ovo, brate, ovaj, sad, onaj, uzimam vreme, ove deci, oni ne pričaju, samo sali ja. Ali gledaj, ovo ti, brate, želi si, Gerda Jetović, pozdravimo ga ovom priliku, ne znam gde, sorry, znam gde, ali nije znam. Pozdravimo ga, ne. Ovaj, pazi, Gerda Jetović trenira ono, kod mene i to. I jedan dan dođe na trening i skine se, sa svi znamo kako on boksuje, znači, ja ne vjerujem da je Floyd Mayweather na treningu bolje od njega. Da, da. I jedan dan skine se nešto, ja vidim, ima ugriz za, ovaj, za sisu tu. Ja rekao, jebote, ko te ugrizao? Kaže on, čuti, jebote, spasila me ova tvoja džudžica. Kaže, ulazi teleško neka seljačina, potukao stekao seljačinom i seljačina ga sruši dole. I on tu, naš, ovaj, to što, nešto što je znao u parteru, ovo ono, digne se gore i onda ono svoje, razumeš. A ovaj kreten kada ga sruši, valjda ga ugrizao tu. Tako da ti nisi dozvolio nikad, to može Nemanja se desi. Tako, eto, baš to. Da. A zamisli kako je ti neka seljačina iz Tuku Gerde, da. Retović. Zamisli to, je. Koje, vidi, pazi, kako... koji sam zovemo sport, on je vrh piramide. Da. I da se to, da se to dogodi. Pa to je čovječe. A to je moguće. Svaki bokser može da izgubi od tem, da. A to je moguće. I to je onda za mene poražavajuće. Jeste. Jeste. Sad neko ko trenira 7-8 sati na dan, brate, ima veštinu, ludilo, da. Samo ga neko sruši ovako. Baciš ga i gotovo. Gotovo, nema ništa od spora. A sveća se, evo, Peter Ajrc. Ovaj, pristao je jadnik da radi, ovo mislim jadnik, izvinjavam se. Ovaj, pristao je da radi, kad je počelo to na MMA, s nekim Japancem, znači treće razredni pa. Jiu-jitser. I on je, znaš, ne znam, ruka, noga i ovaj pada čovjek, znači mislim da je nokautiran, njemu se zavuče oko noge i ovaj samo, op, ćao. Pa. Znači jedan ne, čovjek za koga niko ne, apsolutno ne zna. Pa da. A Peter Reitz, mislim, triple bio, kaj je ovdje pa, svi, i Stefan Leko i Cikatić, svi su gubili. Dobro, Rejsefo isto probao nešto. Rejsefo. Da, da, svi su, da. Jedini je Mirko Filipović koji nije dozvolio da mu se to desi. Da. Oma tu koji to sa Kurabu. Svaka mu čast, da. Koga još od tih? Fujitu prvo, Fujitu. Ono kad je krenuo. Jedino, on je jedini kralj koji je, baš je bio iz prve vremena. Kao posle hit hearing, isto ono kad je krenuo, to je prvi ozbio meč hearing da. Koji je bio kompletan, ono jer vači dobar parteraš, ono nije mogao ga sruši. Da. On je jedini koji
neko je napravio samo karijeru ultra dobro MMA, koji se nije obrukao tih vrhunskih boksera, koji je bio ono vrhunski MMA borac. Ali fali, tačno se vidi ovaj, verovatno će se složiti svi ovaj, da mu je falio to znanje, ovaj, da nije prošao školu na vreme, tu rvačku i džiu-džicu, da je to, kako bi rekao, nadograđeno, ali nije mu to bilo dovoljno za naš, da, ovaj, da dođe baš u sam vrh. Da, pa znaš kako, možda je malo i godine, on kad je bio ono u piku, tad je bio u Pride-u, a posle kad je otišao u UFC, i ovaj, ali on je stvarno... Ali nema on je za poštovanje, pa to je čoveč, pa ja, Mirko Filipović, ja, sve meče koji su bio se gledao uživo. Da, pa svi mi. Pa svi, mislim, naravno. Svi smo ga gledali. Pa to ne možda očekati čoveč, mislim. Jel, čoveče, koliko ne... Nije ovaj, dovoljna pažnja, recimo, na ovom momku Ante Delić, šta taj čovjek radi ovdje? Da, da. Pazio svoj PFL. E. Pa pre toga finalista bio. I to kakve borce pobedio. Da. On bi i pre PFL-a kakve borce pobedio. Finalista pa sad osvojio PFL, pa baš ono, ne, baš nije nezasluženo, da. Koliko treba. Čovjek se i vratio, ono isto, imao ono tešku povredu u Rusiji, pa se vratio posle povrede mnoge. Da, da, da. Ali imaš ljudi koji, ne znam, jednostavno imaju harizmu kao ovaj Miočić, recimo. Da, jest. Ima kao ovaj, kako se ovaj kickboksera visoki, bre? Semi Shield, jest. Isto nivo, Badr Hari, kudi kamo ispod njega. 100 puta loše od njega, svi... A, pravio pare. Pa to je to sad, to je provalio ovaj ludi Conor, bret, on je to provalio. Jest. Znaš, to je, ne moraš baš da budeš samo... Da, baš ta harizma, znaš, ne moraš baš da budeš live, ali da bi bio ljudima zanimljiv. Ili recimo onaj Gamrot, brate, on toliko je nezanimljiv, jer... Majke, on sad, koje je ime? Da. Koje je ime, sad ono, pročitan radi s nekim, ono, ono, znam da je dobar, ali ono... Da. Stvarno je to neki drugi... To je sad skoro provaljeno, znaš, da je to i nenormalno bitno. Nije bitno sam biti. Pa da, on je baš postao jasno stvari, ono, da to mora. Pre toga malo ono, trza imao Sonen, pa je krenuo negde. Da, oni su se nešto pokušali, nije išlo baš, ono, nije se primilo. Ko ovom ludaku. Conor je baš napravio revoluciju. Sa on je baš morao sad na babinu, na tetkim sahrani da se potuče opet. Svi da budalo. Nisam vidio. Pa da, nekdo je rekao, ono, kao ono, bilo neče, oni ljudi prilaze za slika, onako, skloni se, kao ono, dete neko što je bilo. Stvarno je zanimljivo, lud je u piču. Da, ja sam počeo ga gotim, pre ga nisam volio da sve ga gotim, stvarno on je stvarno budala. Ogi će se dobro ovaj prekloniti. Da, uklopit će se lako. Uklopit ćeš se da ti nešto morati puno show da... Show biznis će ti, to je... Samo prati, brate, šta... Samo pusti krila, brate. Imali smo jednu nesreću, baš to danas pričam, ovaj... Ima tu jedan momak koji se predstavljamo i sad, koji isto poput Ogija, da koji talentovan sve, pa je trenirao neko od mene, pa dve godine nije. Pa sam ovaj poslao u Roni Obebre u Warrior da trenira. Odličan momak, odlični, hrabar i sve. Ali dve godine nije vežbao. I on mi je isto otišao dve godine u Austriju. I to fali sad te dve godine. Znaš, sad za ovaj nivo, to je tačno propušteno. Propušteno, znaš, i takmičenje sve. I on je, kao junior došao u reprezentaciju, bio na prvenstvu Evrope, mi smo imali progresiju. Da. I on je samo napredovao. I hop, dve godine mi nestane. Onda se vratio, pa godinu dana ti njega, čoveče, moraš da resetuješ. Da. Znači, to je tri godine. E, to sad fali. Da. Da on te tri godine nije propustio, ovaj, verovatno njega ovaj ne bi isekao tim kikovima, tako i to. Da. Znaš, non stop pričamo, non stop je teorija, mislim, može praksa, ne kažem, ali ti moraš prvo teorijski znati šta ti trebaš i da objasniš i da ovaj, u stvari da shvate oni, moraš mu objasniti, znači stalno nešto objašnjavam i stalno položaj tela, jeste neka mrvica, sitnica, ne dozvoljavam, ne smije milimetar bude greška. Da, ja sam to bukvalno do nedavno shvatio onda. Ne smije milimetar bude greška. To treba da izgledaš stvarno. On se stalno naginje napred i košta ga stalno. Ne može, telo mora biti u položaju kako mu treba da bude. E, to bi ne bi imali, recimo, da bi bilo te tri godine. Da. On je tamo bio zabunjen. On kaže, meni kad došao iz Austrije, trenuje gdje god sam otišao, ja najbolji. Ja učim trenere. Mhm. Da.
I naravno da ne varam da onda ne radi kako treba. Ti učeš trena, ne znaš ni ti. Pa da. A Logi je ovaj, stvarno koji atleta, ono, ljudi koji nisu s njim sparingovali to, on da, pravi da. Probleme baš i svakom. Mnogo težim od sebe. Svakom. Meni je bitno napredujem samo iz meča u meč i da imamo plan neki. Sad, na primjer, gledaćemo sada kad se operiše to da odemo u Rusiju na pripreme neke. I tako da uvek nešto nadograđujem. Ne, mogu bi ti od porodice to da se odvojiš to? Pa mogu. Pa pričao sam već sa ženom i to, tako da Simone uz mene, tako da nema šta. Kako odlučim, tako će biti, jer i ona zna da je to najbolje za mene, tako da. A za vas? Za pa za nas, da. Da. To je, ovo reći sad... Mislim, teško je, ne kažem, nije lako. Ni njoj, ni meni, ali... Ali da, treba, stvarno došli ste sad do negde, ono, do nekog levela. Sad ja mogli stati. Da. Da. Šta smo dolazili do ovde, ali ćemo stati. Da. Znaš, to mi je onako, to me, znaš, to je neki, kako bi rekao, motor koji mene i sad ovim godinama i ovom zdravstvenom stanju pokreće. Pa da. Malo fali, znaš. Da. Mi, da, malo pre da se opet vratim na to Peđu. Sad Peđa je pobedio Brooksa, on bi, odmah, već biti sad, ovog momenta bi bio u UFC-u. Kao prvo isto je rangiran kao što je bio pre tog meča. Znači, nije puno ni izgubio. Tako i on, znaš, ovaj, i plus to, razumeš, Peđin status ne bi bio 12 plus 12, taj minimalni ugovor. Znači, mi jurimo, mislimo da je on za mnogo bolje. Kao i Zogija. Jako je dobro što su svi tu u kategoriji, znači, svi su 70. Peđa, on, Stefan Zvijer, ovaj, baš je to ono, Nemanja, dobro, on, se, mi ga vodimo kod 70, što on ima 100 kila, to je... On, on ispevće da se ukiče sa više kila. Da. Mada ne treba njega mučiti, sada treba ga pustiti da je radi koji hoće kategorije. 9-3, plus. Ne mučim ja njega kako. Ovo kad je zadnji put... Ne, nego pritisak on u glavi, brate, da ima nešto sad. Da ga, ne volim što ga vodim u 70. Još jednu, kako bi rekao, anegdotu i sad nešto što onako meni, ne znam kako bi rekao. Prvič nego što ću da operišim srce, on je imao prvenstvo države, malo sam ovako emotivno sad. Ovaj, pa je pobedio 3 meča, bio prvi države. Da, kraj. I znaš, to... ono, a ja se operišem sutra dan, da sam ono... Koliko je to bilo? 93? 94. Ali mi je rekao, ovaj, ja ću 93 raditi, joj kaš, dogovorim. Pa da, nisi mu snage, on kaže, nemoj. Pa da. E, to je tako smešno bilo, znaš, on je ove... Ne znam šta da ti kažem. To je, ne znam. Kaže, tri meča, dva prekida. Kaže ovaj Jotić. Kaže, to je sva bilo skoro, brad, da ljudi... Da, u martu mesu, da. Kaže Jotić, kaže, ko bi rekao da će ova mali deboljko sve tako da i pogine. Ne treba mu skiti. Tako ne. Treba pustiti da radi, brad. Samo ga pusti. Treba pustiti, da. Mislim, ovo i primjera. Evo ti, kućemo ovaj, bolji primjer od Kormijera. Ne znaš ko je najbolji primjer, ovaj, ali pokojni, ovaj, Rumble Johnson. Dobro. On je radio, jel on radio 70, ali, 77? Ali, 70 da je skidao, ček se košček. Ali Kormijer je još manji u njih. Ne, nego nije dobro samo što je umro. Da, nije dobro što je umro, ali eto, zato je Kormijer najbolji primjer. Da, on nije puno, on je samo 9-3, a ti mogu ko zna koliko ovako ga vidiš. Da. Ima volku glavicu ovako. A, eto, ti si ga vidio uživo, ja sećam, kako si ti njega komentarisao? To nije normalno. On kaže ko svrća. A koliko je visok? Ko ja? Najmanje. On je 1,80 m. Ali ono, glava mala, uska ramena, a guzica, kao onaj crnkinja što se goje. Znaš ono, znaš kako vidiš da mora da skida kilo dosta. Ali koliko on bio dominantan u teškoj toga, kako on bacao Barneta čoveče. Iako vidio sam i Barneta, Barnet ima glavu ko sto ovaj. On ga digne, zavrteo ga jebo. Bigfoota i Barneta, ono ko prošeto ko... Smešni ko bijesko bili. Poznam se sad, Nemanja kad je bio kod nas treningu sad, kako je radio svima jebo, baš. Mnogo dobro. Jednostavno osjeća se tu, znaš, lagodno, a to je za njega, znaš, on ne voli tu vrstu, ne prija mu ta vrsta pritiska. Može mi priča šta god hoće. Vole da jede. Pa to, znaš, svi vole mama. Smrade svi. Imate mošnjake, znaš, to je. Jednostavno, takav je čovek, znaš, sad, kako se zove, on će najbolje oceniti, znaš, bilo neko vreme kad ti možeš da utičeš, jer kako ima logike da on sa 1,77 radi u 84 kilo? Da. Pa šta te pričam, ti si vidio koliko si to ljudi čuoš. Da. A pogledaš onoga, kako se zove onaj isto uspešan, 8,4 radi on s bradicom. Uf, Kevin Gastelum. Gastelum. Znaš koliko je on, on je kepic. Pa eto. Baš je mali.
On je niže Nemanji. Sad bio njegov dvojnik kao na titulu. Da, imali. A uspešan borac, izuzetan borac. Da. Najbitnija glava, mamo, je, znaš, i ti ako loše podnosiš bilo šta, da, to ne treba gurati. A ne treba. Znaš, ako, šta misli da on ne zna kako skine, da on nema neki, nutricionista da ga mu pomogu. Neće, brate, zna kako, šta. Da. Loše se osjećam, nisam srećan tu i to je to. Da. Duško Todorović isto. Ko zna kako bi bio, brate. On na silu, vratno, sada i ovaj izvrši ne zna kakav pricak, on bi skinuo, ali ne treba to raditi, što da ga drkaš, brate. Da. Bori se i ovde. Da, dobro vidi, svestan je Nemanja da niko to od nas nije iz neke zle namere radio. Znači, da, nego nam je prirodno. Neke, neke standarde, pa po nekim standardima ceo život se vodi, znači, yes. To je tako, to je tako. A što dobro, imaš i nešto iskače van standarda, pa, pa da. Okej, okay, to ima. Da. A, mislim... Nemanja će se boriti još. Hoću. U MMA ili u... ili ovo tvoje malo džudorovanje. MMA. A stvarno je to, to je, brate, možda je jedan jedinstven slučaj, ili ja ne znam, da, da se čovjek takmiči ono, u više toliko sportova i, i dan danas da se takmiči i to. I rade, rade jiu-jitsu te takmičenja, sad ono, kako je na UFC, na UFC Fight Passu su ti grappling turniri, pa ima ti neki UFC boraca koji se, se bore i ovde, naš vrat, zbog sponzora i to. Grappling, viš u tome se izbori, mogu bi to, to je malo. To još nije radio grappling, da, da. To, eto, to bi trebalo. Da upotpunim. A da. To da upotpunim. I novi moja zaz... želja je još da, ovaj, da položi za crni poziv. A da, treba. Mislim da bi to onda bilo onako, znaš, da bi onako, šta znam, z... pa treba, brate, juca ti titula za života i to. Šta da ostaneš na pola, što ti kažeš. Mislim, a tu si, znaš. Da. A plus toga što, znaš, finansijski, ono. Da. Nas, sve da smo mi to radili, ovaj, ništa to nije bilo džabe. Pa da. Ali ništa nije bilo džabe. Ma da je, brate. Me. Ti si baš ulago u njega i računat ću da ti je on i usvojeni sin bez odraštine da. Roditelja. Tata. Ja, sviđa ti se i tebi sviđa što tako... Ovaj, pa što... Okay. Nama ljudi sad ne veruju, oni misle da, da on tako da što je lepo pa se smeje i to. Da, da. A do, znaš kako ovaj, imamo iz, izgrađen neki odnos onako naš, ovaj... Negde sam komentarisao i stojim iz toga da, da bi Nemanja ja napravi bolji uspeh da, da ovaj, nismo otac i sin. Pa, sigurno da. Jer to otac i sin to nosi jednu određenu težinu, ovaj... Tebe to tek čeka, pa da. Tu su još mali. Ali se je izabro drugi sport. Ovaj, da. Isto, isto će ti biti. Evo to je. Meni Uroš isto ovaj, živice kida. I ovaj, ja, i kao se zove, da smo bili samo treneri i učenik, ko smo ovi ja. Da. Mi, kod nas, znaš, nema ta druga dimenzija pritiska, otac i sin, mi samo imamo ovaj naš zajednički posao i to radimo, dajemo sve od sebe, znaš. A onda je, znaš, sto stvari se potkrade u treningu zato što smo otac i sin. Da. A često, no. Ljudi, često ljudi, izvinjeni, ovdje ste, brate, ja, gledaju, neki gledaju samo Saleta kad Nemanja radi meč. Ti si bio sam bio. E, to su mi gledali pričali. Kao prvi put odgledamo meč i od, vratimo na početak i onda gledamo onda pored kaveza, gledamo čale. A Sala, negde ste ko ovaj Joe Calzaghe, njegov tata, još Sala isto voli muziku. Da. Ko Enzo Calzaghe. Da, Joe Calzaghe, tata mu je bio trener, bio saksofonista. Ovaj, olimpijski pobednik, svjetski šampion. Moj jedan rođak bliski je preselio se u Wales. U Velšanjoj, da. A njegova žena išla sa Calzaghe-em u razred. Stvarno? Da. Yeah. Ono, kad smo se upoznali, kad je došao na odmor sa njom, Joana se zove, ovaj, ponešto onda, znaš, pričali smo, pa onda boliš sportu i ono kaže, znaš kao, ne znam, kako ne pobedi Roy Jonesa, evo, ti ne znam. I onog Antonio Tarver. Kaže, to je školski drug. Ne, Hopkins. Hopkinsa je pobedio. Ne poražen je. Da, i Hopkinsa i... Bokserčina stvarno. Da, nema šta. A tata mu bio saksofonista, nikad je bio bokser. Muzičar, da. Oni isto ono imaju posveđajci, bilo oni dokumentarci imaju posveđajci, pa ne pričaju, vrati se, jedan dođe drugi s trenima. A to je normalno, brate. Pa ljudi misle da je borilački sport, da to ono, med i mleko, da to sve ide tako, ko pomazano je. Aj, ja.
kaže ljudi koliko je čovjek drugačiji pred meč kad skidaš kile, kad je onaj prica, mislim moraš i to razumjeti, to ljudi ne shvataju. Ni osoba ni ista pred borbu i pred, znaš, skroz. Zato sam ja rekao na početku, ja ne mogu da komentarišem Nikolu Jokića kad ja nemam pojma o košarci. Pa ja mogu drugi ljude koji ga pljuju, da koji nešto loše kaže. Dobro, to sad to već, da, to može. To je sad već druga situacija. Kako smo, brate. Što kaže Nikola, brate, mili, uraditi nešto za svoju zemlju. Ili znaš šta je to ono što smo pričali pre? Znači, ono kad si u školi, išao u školu, pa ono, skakanje u džaku i to, pa budeš tu najbolji u tome, brate. Ja sam bio, recimo, tako nekim glupostima prvi. Ono, u kašiku staviš jaje pa se trkaš. Tako neku glupost ako si bio prvi. Pa jebote, je li to pa, dobra da, pa fora? Pa a znam si u MVP, u NBA, ali stvarno s ovim crncima što ga preskaču, iako ima čovjek 11-12. Ovaj, i sad neko naš, pazi ko je to, sve nas je digao da ga gledamo. Dobro, gledali smo i loše od njega, i Stojakovića i... Ne, da mi trebamo objasniti šta nam treba radi. Pusti, druže. Da, mi ćemo pusti, nam molim te, nek radi on šta misli da treba. Ko smo mi, ali kod nas, znaš da si imamo taj sindrom, Đoković izgubi, treba je ono. Pa ako ću ja da mu objasnijem šta je trebao, onda radi najbolji. Da su, ja znam kad još od dečačkih dana, da su svi bili ovaj selektori reprezentacije Jugoslavije u fudbalu. Pa da. Svi znaju ko treba da igra levo krilo, ko desno i da je trener pogrešio, da to je ostavio ono što nije zvao. Da, ne znam da li tako svugde, ali mi smo ono, ja mislim, najdrastičnije. Mi smo ono, volimo i da pljujemo i to naš. Da. A borački sport plus, ono, još je komplikovaniji život borca i to. Kako tebi, Ogi, žena, kažeš imaš podršku kući? No, šta deca kažu kad dođeš kući na što? Deca su još malo, ništa ne razumiju. Kad dođeš kući, pitaju šta ti to tata. Ali ono, mali... Sad je nešto crveno nosiš. Da, mali već zna, on uvek kaže. Tate, idi, čiki slomi ruku, nogu. On je kaže, kao ja. Kaže, tate, idi, čiki, čuje na tebe. Mali, ne, radi. Ne, fizički su isti, da, isti ovog. Jest, baš je moj u glavi. Kralj. Kaže, slomi čiki nogu, evo. A, jebo. Dobro, je čuo na engleski, no break a leg, pa samo čine, ne ovako, nije. Ogi, brate, kralj, brate. Ba, kako stavljate? Gde si ti pretrenirao? Kako si došlo stavljate? Pa ja sam boks trenirao, od jednog trenera. To je zanimljivo, ovaj. Bolje da nisam trenirao. Njegov dolazak na trening. Da, prvi. Da. Kaj je ti bilo pred novu godinu? Nova god, 30. decembar, tako da sam prekrstio. On došao, mi ono u sali, još je kao poslednji trening ove godine, pa mi ono svi presvukli se i on došao. Šta si ti došao? Ja sam došao da treniram. Sad si došao da treniram za novu godinu. Pa eto, da počne. Si istrali iz kuće, sve u redu kući, šta? Ste pitali. Kaže, trenici su za dve nedelje dođi. Ja kažem, dobro, mislim, kad si došao s torbom, žao mi ga oterati. On došao s nekim ruksakom, znaš, kosa nadrkana. Ježić. Pa ja kažem, dobro, ajde, prekustinio nešto, ja sam, kaže, boks, dobro. Znaš što s nogama? Znam sebe, kaže, pokazuj mi druga. Dobro. Rekao, ništa ti drug pokazu. I on tamo nešto... bilo interesantno sa njim uvek. Povredio. Dobro, druže moj, ajde, reku, sretite te novo godine, pa se onda nadam se vidimo. Hvala. I evo ga, stvarno došao, onda ne mogu reći. Vratio se. Da, vratio se. Pa nešto mu se javilo, baš pa tad. Pa javilo mu se da mrazvo. Pa, možda on nije, ne računa, ko zna po kojem, samo našo. Daru, jel? Neko miranje, ne, te pagane. Ko zna po kojem daru. Ne računam uopšte, ne slijem. Ma nije to se nešto posvađao sa trenerom. Nisam se posvađao, nego nešto se stvarno povredio, on je mene počeo kao tu nešto. Uplašio si se, ne ideš na takmičenje i tako to i tu sam ja. Rekao, doviđenje. Ali Sale mi se odmah svidio na prvu. Ta strogoća i to. Taj stil. Ta strogoća. No. Na mi ga nemanja što treba. Sale, a ti sad, mislim, ja znam da treniraš, ti sad treniraš. Pa to je tako do dan. I sa štapom to Nemanja Slava neke slike ili nešto, da. Sediš na naslonište na nešto pa udaraš. Pa da. Jebot, koji ste krešni. Svaki dan, nema tu šta. Jebot, sad sam provalio teretanu novu, pa znaš imaš te moderne sprave pa je na koture sve, znaš. Da. Jer ne mogu dižem tegove ovako. Pa sam našao sam sve vežbe kako ću to izvede. I tako da osjećam se fantastično. I imam ovoga moram da... Inače, operiš se srce pre koliko meseci? Operio se kuk 28. januara, a srce 14. marta na rođendan. Da.
To moraš da ispričaš, brate, mili. To je priča, brate, film treba se napravi o tebi i o tom danu. Aj, molim ti ispričaj to. Da, baš onako, srce parajuće. Došao sam 5. marta u bolnicu, u Kamenicu, da mi rade 3 bypassa. Jer sam dobio infarkt kad su mi operisali kuk, neki deo koštice se odvalio i prošao mi kroz čuku. Da. I sva sreća, pa mi je čuka sportska, pa sam preživeo. Jer vidim kad sam se probudio, isto to nešto, svi tako gledali u mene i nešto, znaš, šta je... A oni su znali posle operacije kuka da ti se otkačilo to i da te pogodilo? Da, da. Znaš, ja sam to sve, kako bih rekao, na nogama, svestan, pošto sam imao onu spinalnu anesteziju. Ja sam ostio nevjerojatno bol u grudima i kažem ja doktoru, to čovječ nešto me, znaš, ja baš trpim bol i to. I i oni kažu o meni, povjerojatno zbog položaja kojom si bio dugo, znaš, pošto operacija trajala 2-3 sata. I kaže, ali proverit ćemo. I onda provjeri tome neki enzim koji srce pušta jedino u slučaju infarkta, neki to troponin. On je sto normalno mi je bio 2000, znaš, kao infarkt, ali meni, znaš, ništa nije, ono. Ja se osjećao super. I i onda su se tu, kako bih rekao, ja sad hvala svima tima koji su mi pomogli u tom svemu. Eto, ja sad imam situaciju gdje se zahvalim. Negde dođeš u nekom, u životu, u nekom momentu kad vidiš u stvari koliko te ljudi cene. To su oko mene čoveče, prijatelja, doktora, to su jednostavno svi bili kod mene. Šta je bilo, šta je bilo, daj kateterizacije, daj sve. Imaš 3 začepljenja, kaže meni ovaj kardiolog, ali kaže tebi čuka radi, čoveče, mi ništa ne mogu da provalimo. Eto, to što se dogodilo sa tom koščicom je super, zato što bi možda dobio infarkt negde prilikom vožnje. Da. Da, tebi su onda morali da odrade sve, onda da provere da li napravili štetu. Da odrade, i onda su je poslali u Kamenicu i odrali mi 3 bypassa. E, sad šta se događa? Došao sam 5. ili 6. marta u bolnicu i sad daš kao ono, bit ćeš tu operisan za 2-3 dana, a 14. marta mi je rođendan. I i sad to su odvuklo, otkud znam, nekog ubace pre, kako to već ide po tim ustanovama. I ispalo na rođendan će biti operisan. Da. Ono, i kako se zove, i budim se, ovako, ležim, imam onu cev u ustima, i vidim ovako, 23.00, 14. mart. Znači, još mi je rođendan. I ja zovem sestricu, pošto volim muziku, to sam već provukao. I ona kao, probudili ste se, kažem, da. Rekao, vidite ovako, meni je još sat vremena rođendan, a oni 3. smena popustili muziku. Rekao, ja ću malo sad da pevam, još da proslavim. Kaže ono, Bog, možete mi pevajte. Ti nešto odkači u glavi isto. Da. Ja sam tu pevušio i zezo se snimao, oni su meni tu izvukli tu cev. I onako rekao, živ sam njemu. Znaš ono, negde mi ono rekao, ako riknem, onda znaš, tako što ćeš dati koliko sam godine imao, znaš, na rođendan, ono. A šta se događa kući? Žena vozi sinu u školu, ovog mlađeg, i jedan balon koji dan danas stoji tamo kod nas u kuhinji, nema nikog u parku, mi stavimo, kuća nam je u nekom parku, i balon je spustio kako se zove, na auto, na haubu i na šofer šajnu, i piše happy birthday. Da. Neverovatno, znači vidi, ta žena, gledam, nema nikakve dece, nema nikoga. Da. Uzima taj balon i oni su onda posle svi došli, jer ja sad kako se zove, operisan sam, i sad oni svi čekaju neki ishod, šta će biti, a meni je rođena žena, prvi tortu, i sad došli su mi i čerka i Nemanja i Uroš i naša kompletna moja porodica, oni sad tu bili su tamo, eto, da nekako zajedno to prežive. I slikali se svi s tim balonom. Znaš, to onako, šta znam, baš ču priča onako, ne znam šta ti kažem. I sad treba 24 sata da prođe
kako se zove, ovaj, od operacije da te dovedu, da te odne u tu šok sobu, da te naš vrate. I oko 9 sati, oni oko mene tu trtmrt, ti doktori, i pola 10, mene sestrica otkači tamo iz tih aparata ili šta je bilo. Ja kažem, gde ćemo sad? Pa kažu, vi ste stabilni, može odmah da idemo. I u 10 sati ja zovem ženu. Sad ona očekuje da će se javiti 4-5 posle podne, tek niko ne očekuje da daš moj poziv. Sad ona u jednom momentu kaže, ja gledam, jebote, što je ovo je operisan možda. Znaš, ja kažem, gde si mi ćemo? Kaže ona, mišice. I onda tako, znaš, ovaj, jevo. Ali interesantno šta se znaš onako. Dobro te prepoznaš, čudan glas ti bio ono, ja kad si mene, kad ste ti čuli. Da, jevo. I tu treba. Su mi ovaj, kako se zove, kad su mi tu, kad su mi intubirali, onda su mi ovaj živac jedan povredili i nažalost sam ne mogu da peva više. Ali bitno da mogu da se... To su namerno uradili spravo. Da. Neko mi je sjebu karijeru, da, pevačku. Ovaj, i mada je sad mnogo bolje ovaj, ali ono neko vreme sam baš kripao dobro. Da. I onako, znaš, a pogotovo kad hoću nešto glasnije da kažem, onda... Onda se tek ne čuje. Onda se tek ne čuje. Što je nekim i odgovaralo neko vreme. Pa da, ali sad sam propričao. Da, sad si full. Sređeno srce, sređeno kuk, sad još sledeći. Sad još jedan kuk imam da operišem. I onda ću ko novi jebote. I onda idemo zajedno na pripremu, ja i sale. General. E, a ti čoče, ti si i pevaš i pišeš pesme i sviraš i... Pa volim, da. To je, muzika je moj, ovaj, kako bih rekao, jedan hobi i jedna moja ljubav. Kako bih rekao, da nisam sportista, da bio muzičar. Da sam toliko vremena koliko sam posvetio sportu, posvetio muzici, ko zna šta bi bilo od mene, znaš, stvarno. Ja ne kažem da sam, ja ne znam kakav muzičar, ali znam da volim to jako. Držao sam i neke kafane, pa su mnogi muzičari prokomentarisali da ja više volim muziku nego oni. To. I ima neke pesme koje sam napisao, a između ostalo i pesma Sledgehammer. Pa to ste opitan, nema je, ovaj, sviđa tati o pesmu. Kad je Nemanja, ovaj, sad vidi, ja ne znam, niko nije prokomentarisao, znaš, teško, ima malo ljudi koji se kazati, znaš, nešto, a pa to ti ne valja. Ali za ovu pesmu Sledgehammer su svi rekli da je ekstra. Jeste, ekstra. Čak i na svabi bila, da? Da. Da. Čekamo. Za to je izvodio baš taj bend. Čekamo band svoj. Koji... Ili T-rex. Oni su osnovali. Oni svirali. Oni su mi pomogli, oni su pravi muzičari. I oni su mi pomogli da to tako zvuči, znaš, onda kad su prepoznali materijal, misliš da nije problem. Ovaj, a to se napravio, ovaj, kad je upočeo profesionalno da se bori, da. S koji će pesmu da izlazi, kada ne znam, možda prva dva meča izašu, ne znam kakve pesme, a onda tata nekako podaje da ima neku svoju pesmu. Kada je, samo moraš T-rex. Pa ja sam rekao T-rex ili Turbo, ne znam sada da što se vratimo, Turbo T-rex. Svi ćemo još. Ne moraš ovako da izlaziš. Ali on je rekao, ali on je rekao da će neki narodnjak. To, da, ti... Turbo folk. Dva rana isto ženu vole. Da, turbo folk. Turbo folk. Turbo folk. To bi najbolje bilo. Bravo. Mislim da smo sad našli. Našli smo ti peš. Vesta na sat. Ne moraš da spavati. Vesta na sat. Bravo, Johnny. Sad ste najbolji, brate. Mogu da znam. Jedva čekam, brate. Ali nego to smo trebali 90-ih da napišemo. Nego nismo znali da ćemo dobiti Ogije. Da. Ma napravit ću ja, ne brini se ti, izmislit ću ja za njega pesmu pravo. Ovaj, samo da vidimo sad još taj nadimak i to. Da se odluči. Da se odluči. Da. Skratit ćemo mu ruke, bih. Za malo jednu, za malo jednu da izgubi da. U januar. Da. A šta je, taj meni čovječe, šta je on meni živac u životu. Je, vi, njih dvo, vidi, njih dvojica. Ja ne znam, ne znaš šta bih rekao. Pa. To je, znaš ti koji su oni atake na moj mozak pravi u mom životu, to je... Veći nego ta košnica što je zabila u srce. Ma kakav, infar kakav, kuk kakav, čovječ. Znaš, vidi, ja, verovatno sam i ja isto mojim roditeljima i ti nekim koji su vodili računa meni, verovatno sam isto to radio. Da, svi je. Znaš, verovatno, neću to kažem. Ovaj, koliko god možda ja mislim da nisam, znaš,
ali nisam bio tog svestan. Da. Tako da znam ja da nisu tog svestni toliko. Da. Znači, znam ja da nešto tu našao, jednostavno nisu u toj dobi da bi mogli da shvate. Ovo, kad se pomiješ šuku, znači odmah sam se čoveč. Kraj, nam upomne, kraj treninga, kraj treninga, zadnji minut. Ja se ovako okrećem, vidim, ruka otišla u minus. A inače, bacio ga ovaj dečko što... Kog nije ga bacio uopšte, što on nije tada ga bacio, njega uopšte nije bacio. On njega digao i krenuo je spušta. I ovaj se ritnuo i ovako bi ispružio ruku. Ispom u stvari. Da, ispom. On je stao, čoveče, da upravo... Zato što je, kad su imali one prethodne pripreme što je slomio prs, pa nismo znali je slomio prs sa tim Stefanom ili nije slomio prs sa Stefanom, ili no. Neće više Ajk ima ono, ne znam, drži, da je to sve zaboravimo. Da, on će samo reći, ovdje ovoga Stefana klao, on je samo boksao sa njim, on je ga ubio. To je inače ovaj dečko što je bio evropski prvak u kombat sambo. I ti si, da, Sale, to je isto jedan uspeh tvoj. Da, trenesa reprezentacije kombat sambo. Reprezentaciju kombat sambo i imaš zlato na... I treći na svetu bio. I treći na svetu. Da. I taj dečko trenira s vama kad se sprema. Da. I on je, da bi se to, pošto je pravi sportista i momak, znači za primer, on je vidi kakvo dete, Stefan Župarić, da ga pozdravimo. On je, znači, bio prvak Evrope tamo u septembru, onda je diplomirao, pa je onda u novembru bio treći na svetu. U jednoj godini. Da, u kombat sambo. Da, u kombat sambo gde je pobedio Ruse. Da. I na prvenstvo Evrope i na prvenstvo svetu. Mislim, ono... I sve to bilo na drugarskoj bazi. Na, i on, da bi se neki način odužio, kažem, kad god bude trebalo, nema ni Ognjenu za pripreme, ja ću da dođem. I on dečko klima iz Novog Sada da pomogne. I sve super ide, dok se ovaj nije trn, dok se ovaj nije ritno. I on sad povredio se prvi put i sad nešto tu bio problem, pukao prst. Jao što mi krivo, jao što mi krivo. I on njega digne i sad da mu ne bude krivo. I stane čovjek da ga ne bacio, slučajno se ne povredi. A ovaj osetio da ga ovaj pustio i trdne se ovako i ispruži ruku i... Dočeka se na ruku i lakat mi ispruži. Da. To je... A ja ako stojim za džakom sa rukom. Pa. A... Sad sam ga vodio na hitnu. Znači, silazili smo dole ni stepenice, do auta mi dva put pao u nesvest. Bolo je. Ovaj... Šetam i ja vidim samo jedno kasne noge. I ja stanem pogledom, onda ga držim, jes došao sebi, jesam. Ajmo dalje, 10 koraka, on opet ugasi se. I tamo čim sam, kaže, pita ga doktor, kad si zadnji put jeo, pio? Kao nisam, a zato što će da ga uspavaju, da mu vrate to. Nisam, jes pio vode, jesam malo. Međutim, vratili su mu bez uspavljivanja. A bolje bez uspavljivanja. Naravno, ali ovaj, kako se zove, nije ga bolelo i čim su mu vratili na mesto, ko da se ništa ne, ko želeo se od ništa ne osjeti. Da. A to je, inače, znači pobedio je Dagestanca u decembru mesecu, ali u decembru bilo u januaru. Mislim da je bio kraj godine. Da, u decembru i onda je trebao da radi Brave i to je bilo na pripremu za Brave. Da. Koji je bilo u februaru, on se povredi i oporavi se, znači od kraja januara, ili to bio početak februara ili kraj januara? Možda čak i kraj januara. Kraj januara, mislim. I oporavi se, evo sad je radio ovaj meč gde je NC. No contest. No. Kralj. Dobro se brzo oporavio. Sad ne osetim lagat uopšte kad radim sparing. Ekstra. Tako je. Super. A život je. Pa da. To ima neko, ima to, neko nema. On je taj što ima. Udara lagat život. To mu je omiljen. Lagat. Da, atraktivan jako. On će baš ove čuda praviti kad ono... Samo još malo da se opustim, znaš, onako nezgodno mi je, taj kickboks još ne mogu da pokažem to svo znanje, pošto uvek od tog rvanja imam neki strah i ta bacanja i nesigurno sam. Tako da što da spojim malo i više kako treba. Mada ono teško te jako srušite, da ne misli ljudi da nije ti znanje neko, dobro mu je znanje jako i u rvanju isto. Radimo puno na tome Pogotovo napadačko rvanje, ajde defanziva malo možda
Radio upravo na tom segmentu, ali znaš ono što sam malo prokomentarizio za Mirka, znaš njemu fali, on je to kasno počeo. Da. I ne može sad recimo to njegovo udaračko znanje, naš rvačko znanje, ne može da ispratite to, znaš od kaska za ti. Znaš, kad bi se to još malo približilo, onda bi to bilo, znaš, onda bi imala sve te udaračke tehnike koje radi, ovaj, dolazili tek do izražaja, kad bi on bio siguran u to odbrano rvačko to. On bi tek onda, znaš, mogu da pokaže. A ima ta dva poraza, stvarno, ovaj, mada sad sigurno ne bi izgubio njega od ovog Ekpera. Taj ga rušio, on ga je rušio lako, a ono jednom ono to ne, ono, to je bilo na dan meča se je skido kile, s onim Turčinom, da, isto. Da, onda bi nekako ovo korona bila nešto, da. To je isto, to smo se žadili. A vište ta šta je taj Turčin napravio učeš? Da, ono u Vanevsiju sad. A Og je bio egal. Tu su negde bio, da, do Jagodnića. Egal, onaj jedan udarac je odlučio i to samo... Da, taj kick neki. Da nije kick taj bacio tako bez veze, ovaj... Dugovatio. Ne, Og je vrhova, nema šta. Genetske predispozicije, trenzi, kako voli čovjek da trenira, koji level, koji skor, 7-2-1 sad. 7-2-0-1. Da. No contest, 7-1. Da. To je baš... I dobro glavu. Što je stvar glavu. Da. Kako ko gleda iz kog ugla. Da. Za MMA da. Za MMA da. Za MMA da. To ja prekrišu. Nemo hvaliti, vi se stali moliti. Morate malo golicati. A ne, stvarno sam prijatno iznenađen što ovako komunicira sa svima nama, pošto ih nas čutlji. Ne, on priča, da, samo izgleda, samo čutimo, samo izgleda kad su upalja kamera, onda priča. A eto, onda. Biće prilike, morat ćemo ga snimat stalno. Da, stalno. Da, ali nemoj ne priča, čak nikad kad su upalja kamera. Nemoj ne samo smije. Ja dobro slušam. Trenoviti. Povratički meč, onda ćemo praviti još jedan, ovaj, kad dođe, onda će da se ispriča. Sala će biti tu da prati. Ali ja neću, ja, da je bez mene. Ne, Sala će da prati tu sa strane, ali da. Samo na kauču možda ne moraš da budu. Da, ne sa strane. Ako nešto ne bude ovaj da... Da. Štap je tu. Da, ja majke, ja sam mislim da... Neće mi to da štap. Pa kako, ja koji štapu za mesec dana, nemojte mi to raditi. Ne, to će biti ovako za... Čekić. Hammer. Ovaj, to je to, ćemo da zaokružujemo priču, pa da ne potrošimo sve teme, ali... Ovo je vaš, vidi. Kaže, dobro smo se izdivanili. Biće prilike, naravno je to što kažemo, no, očekuje nas puno stvari, naravno kad je Ogijeva karijera u pitanju, Nemanja, čuli smo želju, želi puno da nastupi, jedva čekamo da nastupi. Heavyweight, šta god želiš. Sale, naravno uvek dobrodošli, uvek zanimljivo slušati, kao što sam rekao i u najavi, čovjek koga svi znaju u Somboru i veliko ime kada su borilački sportovi u pitanju, ja mislim, meni i Bojano mislim da je bilo prijatno. Jeste, da zaboravim, znam da sam imao ideju to da kažem. Ja mislim da je Sale najedukovaniji trener za MMA u Srbiji. Znači, što se tiče iskustva stajanja u uglu, što se tiče od koga je sve znanje kupio i u kojim sportu se takmičio deca, u kojim sportu su mu se takmičili, znači njegovi borci. Stvarno mislim da je Sale jedan pravi modern trener. Znači, bili su kod njega i Dagestanci, bili su kod njega Brazilci od kojih je učio. Mislim, to znamo svi da košta jako, gostio ih je tako da skida znanje, prethodno znanje ima iz rvanja, iz judoa, kickboksa, boksa. Prenosi to na svoje. Malo mu je teži pristup, ali ko zna da prepozna, stvarno od Saleta može da nauči jako puno. I ovako što se tiče, zanimljiv jako čovjek što se tiče života, sad smo jedan delić pokazali, nadam se ćemo imati neku dobru priliku da ga dovedemo da pričamo neki drugi tema. Sad je pričao o svojim pulenima više nego sebi. Biće premijera Turbo Folk pesme. Da. Da, može. Ko nema smisla za humor, neće razumeti to. Misliće da je Ogi neki ljaks, a nije Ogi. Moderan dečko. Samo šalim. Pravi, brate. Oni su baš pravi prototipi kako treba izgledaju borci. Mladi, ostvareni roditelji, kulturni fini, a u ringu, da, mnogo zajedno. Nema svijem ništa, tako da, mislim da. Ljudi, hvala vam. Hvala ljudi što ste bili. Hvala vam što ste nas pozvali. Znači, srce nam, meni je srce ovo moje operisano. Mada koliko, 60%, idemo na 100. Da, idemo, moramo podići postotak. To. Sad je bar za 10 otišlo. Da. Ništa ljudi, hvala još jednom, pa vidimo se u drugom priliku. Ajde, prijetno.